Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Mihajlo Radivojević, glumac i scenarista serije Dnevnjak. Mihajlo, hvala ti što si naš gost. Hvala tebi. A na početku, pošto vi, momci, radite dosta tih skečeva koji su i parodija i, kažemo, sarkazam na ovu našu situaciju, da li misliš da je situacija kod nas slična, u stvari kao što vi radite te skečeve? I da vi to onako prenosite i da je to možda baš tako kao što vi pokazujete. Pa, situacija je puno ozbiljnija. To je problem. Mi ono uvatimo neki detalj, uvatimo ono neku sitnicu, ali problem što je situacija puno ozbiljnija, uopšte nije sprdnja. Mi tu negde pravimo sprdnju od toga, svesni da to neće puno nešto promeni, svesni da se tako ne menja ne znam šta, ali ono, to je neki valjda način da, nemam pojma, da preguraš dan, da shvatiš to na neki način tako da te ne pogađaju previše neke stvari koje bi realno trebalo. Što je možda i loše. Možda i ne treba to, možda ne treba niko se smeje tome, ono, možda ne treba ništa od toga, ni da se pravi, nego da živimo u ono, najgoroj bedi i depresiji, baš da bi se izvukli iz toga, nemam pojma. Možda smo mi u tom smislu negde regresivni, nemam pojma. Ali, ipak se bavite aktuelnim temama, evo videli smo ove poplave koje su bile skoro, vi ste to onako dobro predstavili, i taj nemar koji je prosto bio za nevericu, one snimke što smo videli sa onim bagerom koji izvlači đubre na jednoj strani mosta pa baca na drugu stranu, istu reku, vi ste to na neki način povezali sa ovom serijom sada. Černo. Da. Dobro, to je slučajno uletelo. To je baš slučajno uletelo, zato što smo ono, u tom momentu se završila faza zadnje epizode. Ali, da, ima i to da neku svoju poruku, ono, da kad imaš na delu nekakvu vlast ili neke ljude koji se pitaju, koji su ogrezli, ono, u potpunoj korupciji, koji su ogrezli u, ono, nemaru i kriminalu i ko zna čemu sve, na kraju rezultat bude manje više isti, s tim što, eto, mi nemamo nuklearna postrojenja, ali imamo da prebacimo đubre s jedne strane mosta na drugu stranu mosta. I ono što je najgore, što neki ljudi koji su tu zapravo odgovorni su u fazonu, a delimično jesu u pravu, ali opet je bezobrazno. Gde stvarno nekad ne možeš da utičeš na prirodnu katastrofu. I nekad stvarno, ono, izađu pa kao, pa to bi se desilo u Nemačkoj. Pa, okej, mislim, da, nekad ne možeš ništa da uradiš, ali ono što je sigurno je da ne moraš da prebacuješ đubre s jedne strane mosta na drugu, i ono što je sigurno je da treba da uradiš sve što ti možeš i da nije urađeno sve što može da se uradi. Sad izađeš i u fazonu si, ej, kao, da, ali evo vidi tamo zemljotres u Japanu, ej, vidi tamo što se desilo, ova poplava, ej, pa znaš koliko je kiše palo. Gde smo imali isto, to nam se desilo pre 4-5 godina i opet sve isto, neka mesta koja su i bukvalno i pre 5 godina bila poplavljena su opet isto poplavljena, i to ono neki krajevi, Bože sačuva, i neki ono ljudi koji žive u totalnoj bedi, tako da je jako bezobrazno izaći i reći kao, ej, ali znaš, mi tu ne možemo ništa. Pa, ono, u nekoj meri ne možemo, u nekoj meri možemo, u toj meri mora da se uradi. Da, ali onda izađe neki funkcioner, pre par godina, nakon onih poplava velikih, i kaže, sada smo rešili situaciju i više nikad neće biti poplava. A zašto oni razmišljaju ono 2 meseca unapred? Ne samo kod nas, generalno političari, koliko ja kapiram stvari kako funkcionišu, ne razmišljaju 10, 20, 50 godina unapred, što vidiš na nekom globalnom nivou, ono, da se ne misli o globalnom zagrevanju, da se ne misli o
tome, o ne znam, obnovljivim izvorima energije i na tom nivou, a kamoli kod nas gde oni, valjda misle da više nikad neće pasti kiša. Ili nemam pojma šta, ili da više se to neće desiti, jer stvarno pre toga, kad se seća da su bile poplave. Ja se ne sećam, bukvalno za svog života, da je bilo tako. I valjda računaju, znaš, neće opet, sad ćemo mi reći, mi smo odradili to, pošto svakako više neće biti poplava, ko će. U stvari, bilo je, u Banatu je bilo par godina pre toga. Da, bilo je Jaši Tomić. Bilo je. Tako da, da, mislim, u principu, samo razmišljaju 3 meseca unapred, zapravo ne urade ništa ili urade užasno malo. Gde kod nas šta god da se uradi, koliko god malo da se uradi, izlazi se na televiziju, priča se o tome, onaj legendaran klip, ne znam da si gledao, ono autobusko stajalište u Bigrenici, to je divan klip, gde ima emisija neka lokalna televizija, kako su izgradili onu kao pečurku za autobusko stajalište. To sam video, da. I kao čitav prilog o tome i onda govori tamo neki funkcioner iz opštine, pa onda 2 klinca stoje ispod, kao štite se od sunca. Da, nikad više neće kisnuti građani tog i tog. Tako je, tako da to je fora, znaš, što se apsolutno ne misli unapred i drugo svesni su da mi tu negde, mislim, mi, da će uglavnom ljudi zaboraviti na te stvari. A u krajnjoj liniji imam utisak da dovoljno ljudi mogu da ucene, da dovoljno ljudi mogu da izmanipulišu, da više nije ni bitno bukvalno šta pričaju. S vremena na vreme imam utisak da ovo više čak nije ni igra. Nekad gledam, pa ovaj me laže. Znaš, vidi ovaj, sad vidim šta radi. Sad više ne znam ni šta rade. Nekad imam utisak samo izađu i pričaju ne nešto sa ciljem da me prevare, nego, već su sigurni u to što imaju, već su sigurno da će ostati tu gde su i, bukvalno se iživljavaju. Nekad imam taj utisak. Da, a otvarali su se i semafori i toaleti i tako dalje. Ali, ako pogledaš ovo vezano za, konkretno to bacanje đubreta, odnosno pretovarivanje s jednog dela reke u drugi deo reke, ko je nama za to kriv što imamo to? Jer su nam to neke strane službe, tajna društva, vanzemaljci, ko je nama kriv što mi bacamo tako đubre u reke? A dobro, sad znaš, ne znam u ovoj konkretnoj situaciji ko i zašto je, mislim, suluda je generalno stvar, tako da ne znam ko je Ali ako pogledaš generalno naše reke koje su pune flaša, kesa, pored autoputa su nam deponije. Pa mislim, ko je kriv, znaš, sad, ne možeš upreti prstom, ne mogu, generalno, ne verujem previše u neku kolektivnu krivicu, kao sad ceo narod je kriv. To mi je malo neuhvatljivo, a opet, nije kriv ni samo taj jedan čovek koji nije obezbedio da se to smeće na vreme skloni ili da, nemam pojma, već nešto što je moglo da se preduzme unapred. Jednostavno čitav sistem tako funkcioniše da nije bitno. Stvarno nije bitno. Bitno je da si lojalan, bitno je verovatno šta pričaš, bitno je da tu na svom lokalu imaš stabilnu masu glasača koja će da ostane. A ako napraviš neki mali skandal, nije bitno i ti onda se ne cimaš ništa oko toga da ga izbegneš, opet se vraćaš, se možeš vratiti na one prošle poplave, na Čučkovića koji, dan-dana žari i pali. Mislim, u stvari ne znam, nisam ga neko vreme video, ali znam da sam ga godinama posle toga viđao i da je bio na nekoj funkciji, da je naravno prešao SNS u nekom momentu. Sad kažem, ne znam gde je sad, što da se setim, nisam ga dugo video. Pa tu je i dalje, ja mislim da je i dalje tu. Tu je, pa eto, a bio je praktično, mislim, znaš, bio najodgovorniji za sve što se desilo u Brenovcu. I nula odgovornosti, i kad vidiš da tu ima, kad vidiš da snosiš nula odgovornosti za to što radiš, naravno ćeš to, mislim, ne naravno, ali čovek koji je, takav kakvi su oni, će to da radi. E sad, da li smo mi krivi što njih ne skidamo? Kažem, to mi je malo neuhvatljivo, jer prvo, jako puno ljudi je ucenjeno, jako puno ljudi je izmanipulisano, jako puno ljudi je razočarano. Svesni su da neke alternative su možda tek malo bolje
I ne mogu sad ni nas nešto da okrivim, kao šta sad da izađemo na ulicu da zapalimo nešto. Mislim, okej, okay, ali šta ćemo onda? Čak ni to nije, znaš, moraš da imaš neku, ono, kakvu takvu alternativu, moraš da imaš nešto za šta ćeš da se uhvatiš, ako misliš da izađeš i menjaš, i ako misliš da izađeš i zapravo se investiraš u tako nešto. Tako da nemam pojma ko je kriv. Najviše svakako ti ljudi, te ličnosti koje imaju neku moć, koje upravljaju nečim, iako i ta njihova moć, znaš, i on je sutra tu, to je danas tu, sutra nije, on zavisi od nekog, ovaj iznad njega opet zavisi od nekog, ali ako ti ljudi na tim nekim pozicijama nemaju niku odgovornost, onda džaba sve. A za koga se bore političari, za čiji glas? Da li su to ljudi koji su, kažemo, na nekim mestima u društvu, u smislu da su na univerzitetu ili su naučnici i tako dalje, ili se bore za glasove ovih ljudi koje vidimo tako da iz autobusa prelaze autobus? Jedno i drugo ima svoju funkciju. Naravno da su vredniji ovi drugi, zašto ih prosto ima ih više. A svaki čovjek vredi jedan glas, mislim, kao što i treba da bude. Ovih ima puno više i ajde, u neku ruku ih je možda lakše izmanipulisati. Ove druge malo teže izmanipulisati, iako ih kupuješ malo skuplji. Ali vidiš da svi oni se i dalje bore za to da imaju tu kao elitu, sad se priča o toj eliti, da tu elitu imaju na svojoj strani, mislim elitu nekakve ljude iz nekih akademskih krugova, elitu u vrlo uslovnom smislu. Što zbog neke možda kao svoje, valjda kad imaš neki trip moći, a svi ljudi na tim pozicijama i svi ljudi koji se nadmeću da tu budu nešto na nekoj poziciji, nisu tu samo zbog, ne znam, novca i koristi, nego zbog toga što imaju neki trip moći. I naravno da ti je onda trip, da naravno ti je gaz da imaš te ljude i da imaš te krugove na svojoj strani, da time dokazuješ svoju moć. A i ti ljudi vjerojatno imaju neki uticaj još uvek. Ona. Mislim da koliko god mi pričali kao više niko ne izlazi da priča od intelektualaca o ono, i dalje postoji određen broj ljudi koji to sluša, gleda i koji, na koje to što ti ljudi mogu, to što ti ljudi pričaju može da utiče, tako da i to nije beznačajno. Da li može u Srbiji da pobedi neki intelektualac, u smislu da neko izađe sa nekom idejom koja je možda, kako neki kažu, iz kruga dvojke, ili mora da bude neki takozvani narodni čovek, neko ko će pričati nekim rečnikom koji je razumljiv, kažemo, najširoj masi u Srbiji. Jer evo, imali smo, na primer, Đinđića, koji je bio iz tog, ajde da kažemo, kruga dvojke, i koji je možda bio nekad i nerazuman nekim delovima društva prilikom svojih obraćanja, i nikada on nije imao neku veliku podršku. A smo imali, na primer, Tomu Nikolića, koji je dosta jednim rečnikom lakim za razumevanje se izražavao, i koji je uspeo, eto, da ima veliki broj glasova i da bude predsednik. Pa sigurno da je tako lakše, ali ja bar ne želim da verujem da je to sad, da je to jedini način. I mislim da nije neophodno da intelektualac bude uopšte na čelu bilo čega, niti da kako kažem, mislim da nije ključno to da li je on... Kad kažeš intelektualac, obično ne misliš kao pametan čovjek, nego misliš čovjek koji ima neku univerzitetsku karijeru, koji je iz tih krugova. Ja mislim da to ne mora da bude slučaj da bi ovo društvo bilo koliko toliko normalno. Mislim da to, da se tu pre svega radi o na nekom elementarnom poštenju i sposobnosti, za šta nije neophodno da budeš akademik, nije neophodno da budeš intelektualac, ali, kažem opet, verujem da bi mogli da izglasamo i takvog. Uopšte mi nije bitno da li je intelektualac ili nije, kažem, neke druge stvari su mi bitne. I hoću da verujem, ako bi se pojavio intelektualac koji to nudi, da bi mogli stvarno da ga izaberemo ili da ga dovedemo.
Ili ako nije intelektualac koji opet nudi, kažem, elementarno poštenje i elementarni ono plan za ozbiljnu promenu, za sve to, stvarno pokušavam da ne budem cinik, nekad je teško, ali pokušavam da ne budem cinik i da budem u fazonu, pa ako se stvarno pojavi neko, mislim da nećemo biti budale. Ja mislim da može. A pošto vi radite neke, kažemo, obrade škakljivih tema, gde udarate i na političke stranke, udara pre svega naravno na vlast, da li ste imali neke situacije, ne znam, možda oni botovi da su vam nešto slali ili da ste imali neku drugačiju, ne znam, situaciju da vam neko nešto napiše uvredljivo ili vam zapreti i tako da? Jako sitno. Jako sitno i nikad ništa kao organizovano, ono, ne neka hajka. Nego, uvek je bilo nešto kao individualno, vamo tamo, ali mnogo češće smo bili, ono, Soroševci nego što smo bili Đilasovi ili ovi ili onima, da to je sad sve novo, Đilasovi pre su bili. Mislim, i sad su još uvek žuti, ali je mislim da sad polako se prebacuje fokus sa žutih na konkretne ličnosti, ono, Đilasa, Jeremića, kako god, Boška. Dok je to bila ta priča, bili smo malo žuti, bili smo malo Soroševci, ali ništa preterano. Stvarno, mislim da nikad nismo bili tu dovoljno bitni. Sigurno nismo prošli ispod radara, sigurno su skontali da smo tu, skontali su šta radimo, ali nisu videli neku veliku opasnost i vrlo su u pravu, bar za sad. Ako pogledaš šta smo sve prošli u protekle dve decenije, koliko je to bilo i u protekle tri, ajde, kažemo, sa svim ratovima, sankcijama, inflacijama, i sve smo uspjeli da preživimo, ali da li smo sada ubijeni u pojam, u smislu da sada neka poniženja prihvatamo onako bez nekog bunta? Pa može biti, mislim, zajebano je posmatrati uvek onom momentu u kom živiš, jer nešto što se desilo pre 10 ili 20 godina, imaš neku drugčiju perspektivu kad razmišljaš o tome što se desilo, imao si vremena da razmisliš o tome što se desilo, stvorio si neku distancu u odnosu na to, ispričao si sebi tu priču 1000 puta. A kad živiš neki moment kad treba da ga objasniš, puno je teže, ali i meni izgleda da su ljudi dosta razočaraniji nego pre 10 ili pre 20 godina ili pre 30 godina i da imaju puno manje energije da se bore za bilo šta, da se cimaju za bilo šta, što stvarno nije neko iznenađenje. Kažem, ne mogu da kažem, možda je to sad neki naš trip, zato što živiš u tom vremenu, nikad nemaš objektivno da sagledaš vreme u kom živiš, ali mi se čini da stvarno, ono, ima reakcija jako slaba. Reakcija jako slaba s obzirom na to koliko očigledno se rade neke stvari. Neke stvari su stvarno bile jezive, gde, okej, izađe pa te laže, ili, znaš, sad, to što se desi, ne znam, sa PKB-om ili ne znam čim, pa to insider napravi, pa, ne znam, tri emisije po sat vremena, pa neki brojevi, pa nešto, pa se čovjek tu izgubi, pa ne može da prati, pa gomila ljudi tu ni ne skonta šta se desilo, pa to Đilas nešto izmišlja. Ali ono kad ti sruše kvart u sred noći, to nije tako komplikovano. Neke stvari nisu tako komplikovane i neke stvari mislim da stvarno svaki čovjek može da vidi šta se događa, ali reakcije izvesno nema. Malo su ljudi razočarani, a malo i, znaš kako se, da se ljudi samo organizuju, da izađu, to je zajebano, a koga da pratiš, kažem, ono, potpuno razočaranje i ne treba ništa da nas iznenađuje. A kad pogledamo političku scenu, vidimo uglavnom poznata lica. Pa da. Oni koji su bili tu i ranije, čak su, mnogi su bili na vlasti, pa su izgubili vlast, ili oni koji su bili nekada vlast, pa su izgubili, pa su sad ponovo i tako, imamo svašta, ali su to manje više ista lica. I postavlja se logično pitanje, gde je neko nov, gde su mladi ljudi, a
odmah se postavi sledeće pitanje, da li su mladi ljudi možda gadljivi na politiku i da li jednostavno ne žele uopšte da ulaze u to blato, nego pokušavaju da grebu, da se snađu kako znaju i umeju. Pa ima svega od toga, ovaj, imaš taj problem da ta neka nova lica koja se pojavila zadnjih, na primjer, 5-6 godina, ovaj, su isto, ono, ili jako sumnjivi tipovi, ili su tu još uvek neke tu glave, imaš utisak, bolje da si glasa, ono, za Vučića nego za njih. Ti svi novi koji su se pojavili poslednjih 5-6 godina, stvarno, ne mogu da se setim nekog kao ko je tu zagazio neku ozbiljniju politiku, da kažem, je ovaj lik stvarno nešto. Ovaj, generalno, i za stare i za nove političare, osim za stvarno par izuzetaka, ne vezuješ nikakvu ideologiju, što je takođe problem, nema nikakav kontinuitet, ne postoji ništa za što možeš da se vežeš u tome što pričaju. I onda, naravno, da očekuješ da će samo raditi u svoju korist i da će samo ovaj, da menjaju priču kako je u tom momentu najpogodnije. Sad, da su mladi ljudi gadljivi na politiku? Sigurno jesu. Ovaj, sigurno jesu, pogotovo zato što kod nas manje više se na to gleda, tako da politika ne može da se baviš osim da uđeš u stranku, i to u neku stranku koja je već ono debelo formirana, koja je već ima neku kao ozbiljnu infrastrukturu, ima ozbiljnu, zajedno sa svim tim ima ozbiljnu istoriju prevara, korupcije i prevaranata i svega. Ove, a početi novu priču ili ući u novu priču uvek deluje jako sumnjivo i uvek deluje, znaš, ko su sad ovi ljudi, koliko sam uspeo da ispratim, bilo je par nekih okej lokalnih priča. I to je možda neki put. Da tu negde na lokalu se neki ljudi udruže, pa nešto da se tu, da se guli nešto od dole, ali opet i na lokalu da bi nešto napravio ti treba i neke pare, a te pare jako teško dobiti ako si ti neka ono nezavisna grupa građana, ovo ono, ako nisi stranka koja na ozbiljan način negde već ovaj se uklopila u način na koji stvari funkcionišu, jako je teško zapravo nešto napraviti kao neka nezavisna grupa građana, kao neka zapravo nezavisna grupa mladih ili bilo kakvih ljudi koji su novi, koji su neiskvareni, koji zapravo žele nešto da menjaju. Tako da je generalno problem i taj što je sistem udešen tako da se to jako teško dešava. I da to jako teško može da se dogodi, i onda naravno da ljudi nemaju, mladi ljudi, kažem, ne samo mladi ljudi, ovaj, naravno da nemaju neku inicijativu i naravno da nemaju neku nadu da mogu nešto da urade i da promene. Ovaj, kažem, nije samo razočarenje, nego jednostavno tako je podešen sistem da je to jako teško napraviti. Podešeno je tako da ostane sve na ovim pozicijama koje su sada. Tako je, u krajnjoj liniji, znaš, i sad, da dođe tu neko novi od tih ljudi koji trenutno mogu da dođu, ne kažem da je isto. Ono, može biti da će biti malo bolje, ali u osnovi nismo ništa suštinski ovaj, promenili, i ono što može nešto suštinski da menja ima jako težak put, jer treba ti, ono, svašta ti treba da bi ti radio na jako mnogo lokala, da bi radio po celoj državi, ovaj, treba ti para, treba ti, ono, treba ti medija, treba ti, možeš ti sad, imaš društvene mreže, možeš svašta preko Facebooka, ovo, ono, ali nije to to. Ove, nemaš tu moć, nemaš tu pokrivenost. Kažem, treba para, treba ozbiljna organizacija, što se na tom nivou radi, ono, užasno teško, i nema neki izgleda da će to brzo da se promeni. Da, sad kad si pomenuo društvene mreže kao jedan vid, ajde da kažemo, regrutovanje ljudi za neku političku ideju, nekako kao da to nije ipak delotvorno još uvijek u Srbiji, jer ako pogledaš, većina ljudi su oni kod kojih se dođe na vrata ili se pozovu i tako dalje. A preko društvenih mreža, eto, imali smo
Ja mislim da je bilo pre par godina kad je ona stranka Dosta je bilo, kada je napravila taj rezultat, da je ušla u skupštinu, da. Prošla cenzus i mnogi kažu da su oni upravo bez nekih mitinga uspeli da sakupe broj ljudi i da su to uglavnom bili mlađi ljudi i to preko tih društvenih mreža. Ali to je eto, znači to je bilo istina, tada da. I... To je istina, da. Ja sećam se tih nekih izbora kad su oni ušli u skupštinu, jako mnogo te neke internet mase bilo zapaljeno, kao što je u to vreme imalo i neku logiku. Taj Radulović je bio relativno, mislim, u tim nekim političkim vodama je bio relativno novo, okupio je neke ljude koje mi u to vreme nismo znali, gde je naravno jako rizično glasati za nekog koga ne znaš, ali u to vreme bolje za nekog koga ne znam, za nekog koga znam da, znam šta je radio. Pojavili su tu kao neka nova krv, sad šta je bilo posle toga, dobro šta čuvaj. Ali, internet tu jeste, to je društvene mreže, jesu odradile ulogu i mislim da tek ćemo da vidimo kako preko interneta i kako preko društvenih mreža možeš da deluješ politički. Mislim da će to tek da se dogodi. Jer tek sad su zaista omasovljene, tek sad su zaista milijarde ljudi tu, tek sad su ljudi satima i satima dnevno tu. I negde si imao, sad ja ne znam, meni je teško to i da zamislim, ali kažu da, ne znam, Arapsko proleće, da je ogromnim delom izneseno, ne znam, preko Twittera, preko ovog, preko onog, da su neke ozbiljne promene se kao ne bi dogodile, da nisu postojale društvene mreže. To je bilo pre 7-8 godina. Ja još uvek ne mogu da zamislim neki stvarno ozbiljen uticaj, gde, okej, malo je poguralo ono Dosta je bilo preko cenzusa, i možda da taj Dosta je bilo da je stvarno, da je vodio neku politiku koja je imala smisla, šta znam, možda bi nešto i vredio taj internet, možda bi se tu masa malo naložila, možda bi tu, dobili neku pravu masovnost, ali pošto nisu, nemam pojma. Moguće da su tu društvene mreže odradile posao, su mogli odraditi još veći posao, ali da zapravo treba neko s kredibilitetom. I da zapravo treba neko ko će, kad dođe u fokus javnosti u nekom političkom smislu, će da dođe i zapravo radi neke stvari. Možda bi njemu stvarno vredilo. Možda to, ja mislim da to nije loš način i mislim da je to jedini način koji trenutno imamo i mislim da će tek u budućnosti biti mogućnosti za to biti sve veće i veće. E sad onda će i oni naći način da to malo bolje kontrolišu, pa ćemo mi onda nalaziti nove načine da izbegnemo te načine kontrole. Biće to igra, ali mislim da generalno tu može dosta, neki običan narod može tu dosta da dobije. Mislim da su suštinski jako, jako dobre za te stvari, bez obzira što sad imaš i tu drugu stranu, a to su te očigledno prorežimske stranice. Ne znam, na primjer na Facebooku, ne znam koliko si ispratio, mislim da je nemoguće da te zaobiđe, ne samo na Facebooku, generalno na društvenim mrežama. Te neke stranice koje su kao neke nezavisne, kao, nemam pojma, Narod protiv ovog ili Beograđani za ovo, a zapravo očigledno prorežimske stranice koje daju ogromne pare da se sponzorišu, da ti izleću non stop na onom timeline-u, gde ti koji si negde se navikao na to kako internet funkcioniše, znaš ko to radi i znaš zašto to rade i znaš da je to laž, ali neko ko nije toliko izverziran u internet vodama, može lako kad mu izleti 10 puta za redom neka laž o nečemu, može lako da poveruje u to, a za to su potrebne samo pare. Tako da ima i ta strana, ali mislim da je suštinski dobro. Mislim da suštinski pomaže za neke, nekakvo buduće političko delovanje. Samo mislim da. Ali jedna stranica koja je isto jako često izlećena, na primjer na Facebooku, jeste Immigrate to USA, to Canada, da. I tako dalje. I vidimo gomilu mladih ljudi koji idu na te stranice, koji ostavili komentare kako hoću da odem, hoću da radim, hoću da se preselim, koji su uslovi i tako dalje. Velika masa stanovništva Srbije sada živi van zemlje i taj broj se uvećava iz dana u dan.
šta ti misliš o tome? Dakle, da li su to oni koji su jednostavno digli ruke od svega i koji, i naravno, i da li smatraš da je ipak to velika većina onih koji ne planiraju nikad više da se vrate? Možda se vrate u penziji ili jednom godišnje da dođe da posete roditelje, ali ne ono da rade na mjesec, dva, nego da žele i da žive tamo. Pa, jesu, sigurno. Sigurno jesu, je sad ti, ovaj... Možeš da planiraš šta hoćeš, ali to da li će se vratiti ili ne, na kraju zavisi od toga kako ćeš tamo da se snađeš. Ali sigurno da većina jeste. Većina planira i, ono... Mislim, pričao sam i prošli put ovaj, ovde o tome negde, ja ne mogu nikog za to da krivim i mislim da to ima svakakve mase. Mislim da to nije samo kao, ej, samo mladi i pametni ili ne znam šta, mislim da znamo svi da ima i ljudi koji idu tamo da studiraju i da ostanu i ljudi koji idu tamo za neki ozbiljniji posao i ljudi koji idu tamo da šljakaju, ovaj, i svima njima, svi oni vide tu negde, da kažem, svoj ono račun u tome. Ovaj, svi vide da jednostavno mogu da žive bolje i na kraju opet nije stvar samo ni u parama i o tome isto stalno pričamo, ali ono, nije zgore ponoviti ono, milion puta da nije, sigurno nije stvar samo u parama, zašto toliko ljudi odlaze, već jednostavno ono, jako puno stvari se raspada, stalno se priča o tom lečenju dece. Ovo, to ne možemo da zaobiđemo i opet isto treba da se pričaš hiljadu puta. Možeš da imaš sve ovde, da imaš jako dobru platu, da ti, ne znam, žena ima jako dobru platu, da ovaj, imaš svoj stan, da imaš kola, da imaš ovo, da imaš ono, ali ako zatreba 200.000 evra za lečenje, ne želiš da budeš ovde. E sad, mislim, nije, naravno, nismo mi jedini, ako još u Ameriku, isto nećeš imati ovaj za lečenje deteta. Ne kažem da je to samo naš problem, ali bavimo se našim problemom zašto živimo ovde, tako da naravno da ovaj, ljudi gledaju da odu. Naravno da u krajnjoj liniji ima i te neke priče kao dostojanstvu, nemam pojma, već zavisi, ljudi su se valjda nalazili u raznim situacijama, da su ucenjeni, da negde ako napreduješ do neke pozicije moraš da budeš ovamo ili onamo, da moraš da se opredeliš, da moraš da si dobar sa ovim, da moraš da si dobar sa onim. Ili ako želiš najobičniji posao, ono, portira u ono, državnoj firmi, da opet moraš za platu 40.000, opet moraš da se... I možda neki čovjek to neće. I možda neki čovjek shvata da bez obzira što na polju možda neće biti 100 puta bolje, da će biti dovoljno bolje, on neće morati da se na taj način kompromituje ili ponižava ili šta god. Ima jako puno faktora i ne možeš stvarno nikog da kriviš. Ja lično nemam, ono, nemam tu želju, ali nemam pojma. Kako gledaš na 90-te? Tada je bilo i ratova, i sankcije, inflacije, i nestašica. A ljudi su se kao držali malo onako bliže i bilo je više empatije tada, iako je bilo potpuno ludilo, dakle, bilo je apsolutna nestašica, od hleba do goriva, igračaka, svega je manjkalo, ali nije manjkalo, kažemo, empatije i druženja među ljudima. Misliš da su bili kao ljudi solidarni i to? Apsolutno. Misliš? Pa dobro, ne znam, moguće. Da. I meni se tako nekako čini, ali opet kažem, imaš tu ono, uvijek kad napraviš distancu, i pogotovo kad se sećaš nekih vremena, ono, bili smo otprilike klinci, ono, obojica tada, i kad se sećaš nekih vremena po lepom, pa ti to sve, znaš, meni i taj rat, ono, to bombardovanje, u stvari 99. meni kao klincu koji tad ima 10 godina ne deluje strašno. Ove, tako da uvek razmišljam o tome da li se varam, da li mi je jednostavno sve izgledalo bolje tada jer sam bio klinac i jer mi je bilo ono, okej okay, i jer je to bilo davno kad nisam neke brige u životu i šta znam, ali moguće je da je bilo više nekakve solidarnosti i više neke empatije i
Negde to možda i normalno u vremenu velike očigledne krize, gde ako imaš rat, ako imaš ona, platu dve marke, ako imaš redove za benzin, ako imaš sve te stvari, naravno da kad vidiš svakodnevno i jako direktno neku bedu i nevolju oko sebe, naravno da to izvuče, da izvuče neku emociju iz tebe i da izvuče možda i saosećanje za drugog čoveka, da, za koga znaš da živi jednako loše kao ti. A opet imam neki utisak da su tad ljudi verovatno više grizli iza sebe. Mislim, koliko god da je bilo neke, verovatno to što pričaš jeste tačno. A čini mi se da to ima i tu neku drugu stranu, da se više grizlo i kralo i varalo i ne znam šta, što je normalno u vremenu, ono, užasne krize. A sad imam utisak da ne samo tako, ono, tiho nas ubijaju. Znaš, što je uvek verovatno efikasnije. Da, da imaš lepši privid da je sve kako treba, da ljudi imaju neki minimum, dovoljan broj ljudi ima minimum. Može da pregura do sutra, može da preživi. I onda imaš manju neku potrebu da se buniš, jer ne znaš da će biti gore, i jer si u krajnjoj liniji u fazonu, pa šta, kako je bilo nekad? Kako sam mogao pre 20 godina, ti sad ne možeš. Kako sam ja mogao 93. A evo ti sad zdrav prav, ne možeš sebi da stvoriš. Gde imamo neki utisak da je kao bolje nego tad, i u nekom smislu verovatno jeste, bolje, nemamo, ne bombarduje niko i ne čekaš u redu za gorivo. Ali to ne znači da je dobro. To što je tad bilo lošije ne znači da je sad bolje ili da je sad dobro. I onda tu ima, mislim da iz toga ide manjak nekog razumevanja koje imamo jedni za druge i moguće, ne znam, možda su mi samo zatrovani, idemo u pogrešne kutke, interneta i društva ili šta god, ali slažem se da mi se čini da jako malo ljudi razume nevolju drugog čoveka. I da se jako, jako često čitam ono što kuka, što ne uzme da radi. Pa, nemam pojma. Nije baš tako jednostavno. Da. Da li misliš da nas ujedinjuju samo nevolje? Dakle, kada smo u velikim problemima, da onda niko nije solidarniji od Srba, odnosno da niko nije više okrenut tome da pogleda kako je onaj do njega, a u nekim dobrim vremenima da nije to toliko. Evo, ako pogledaš samo koliko ljudi dođe, ne znam, na neku svadbu ili na neko, ne znam, krštenje, slavu, a koliko dođe na sahranu, pa na sahranu dođe gomila ljudi koje, ne znam, ni ta rodbina koja sahranjuje, ne zna te osobe. Pa dobro, znaš kako, sahrana je jednom, slava je svake godine, tako da ono, dobro i svadba, a ni svadba ne moramo jednom. Pa nije, mislim da to nije karakteristično kao samo za Srbe. Mislim da nismo kao nešto jedinstveni po tome. Negde mi ima smisla da će velika nevolja uvek lakše ujediniti i ljude i lakše stvoriti neko razumevanje koje imaju među sobom. E sad, da li tu sad ta neka paralela sa sahranom? Nemam pojma, zanimljivo je, ne znam, nisam nikad razmišljao o tome na taj način. Ali ajde, to je normalno da traumatični događaj ujedine ljude, normalno je da gledaš da se nađeš nekom u traumatičnom događaju, kad se ženi, dobro, brate, ono, nek se ženi, šta ću mu ja, mislim, bit će mu lepo i bez mene, a na sahrani, ajde, kao gledaš da... Ima možda, ne znam, nisam razmišljao o tome, ali moguće da je to, ono, kao način na koji se to manifestuje, ali stvarno mislim da nije samo kod nas. A da li misliš da je to što, eto, sada ima goriva, ne znam, nema bombardovanja, da li misliš da smo pacifikovani i da li misliš da se nekako pretvaramo u nešto što su i ljudi, kažemo, širom sveta počeli da bivaju sve sličniji jedni drugima, i da, malte ne isto, da iste vrednosti počinjemo da delimo, na primer, ne znam, se sluša ista muzika, da se oblači ista garderoba i da se pravi jedan univerzalni čovek koji će biti isti ma gde bio u svetu. No, dobro, mislim da je pre stvar neke, ono,
globalizacije na nekim drugim nivoima nego sad pacifikacije, sad da smo mi pacifikovani uvek. Da li to uvod u unisono razmišljanje? To stvarno mislim da nema veze s tim, kažem da smo pacifikovani. Mislim da ima veze, mislim da to bilo nešto što je predvidivo i nešto što traje i počelo je od momenta od momenta kad možemo da gledamo američku televiziju, ono, od tog momenta gde je to naravno samo intenzivirano zato što sad ti je sve još lakše dostupno i mnogo je teže, ono, tamo neko vreme kad si imao jednu televiziju, znaš, u to vreme je bilo mnogo lakše planski usmeriti ljude u šta da veruju ili planski ih usmeriti šta da rade, šta da slušaju, čime da se bave. Sad sa izborom od 1000 kanala i sa internetom koji nudi apsolutno sve što hoćeš je mnogo teže usmeriti i naravno da se tu najmasovniji, najpopularniji fenomeni naravno dolaze do nas i naravno da se preslikavaju da se preslikavaju kod nas i da to ima jako puno loših strana, mislim da ima i nekih dobrih, ali stvarno ne vidim način da se to kao zaustavi. I mislim da ono što mi možemo je da u tim nekim novim trendovima i novim fenomenima koje usvajamo, novim verovanjima koja, novim, u stvari, kako bih rekao, novim stvarima u koje verujemo, ono što možemo da uradimo je da sačuvamo neki svoj pečat, da sačuvamo nešto svoje. A da je taj sam proces nezaustavljiv. E sad, kažem, tu ima jako mnogo loših strana, mislim da ima tu i šta dobro da se iskoristi, ali ne mislim da možemo ništa. A da li misliš da smo postali ono klasično zapadnjačko, potrošačko društvo, jer gledamo, tržni centri su nam puni, ljudi vode tamo čitave porodice i provode dosta vremena po tržni centri? Postajemo, da, postajemo. Postajemo i to je neki, koliko ja znam i koliko sam, ono, da kažem, upućen, neki proces kroz koji su prošle manje više sve zemlje Istočne Evrope. Samo smo mi, eto, prošli možda malo kasnije. Ali sve neke zemlje koje su na margini, realno na margini Evrope, neke Mađarske, Bugarske, Rumunije, Slovačke, Poljske, aj Poljska možda ne toliko, ali i dalje u odnosu na Nemačku, Belgiju, Holandiju, jeste margina. To je neki proces koji smo svi prošli, pod parolom, pod parolom, eto sad, ovo društvo će biti liberalnije, imaćeš ovu i onu slobodu, imaćeš više para, što je sve u neku ruku istina, ali ide sa, naravno, gomilom negativnih efekata. To što imaš gomilu tržnih centara je, naravno, samo neka najočiglednija manifestacija svega toga. Ono što povlači sve to, što povlači potrošačko društvo, da, apsolutno. Nismo još možda postali u punoj meri, ali apsolutno postajemo. I to je opet isto neki proces na koji mi sami ne možemo da utičemo, i mi kao, ne kao mi, kao ja, kao ličnost, nego i kao Srbija. Mislim da ne može, koliko god da smo svesni svih loših strana koje to donosi, ne vidim način da mi tu, ono, možda budeš Severna Koreja, bukvalno, što je u principu još gore. I zato kažem, ono što možeš jeste da ideš tom nekom strujom, iako znaš koliko je loša, i da čuvaš nešto svoje i da gledaš da negativne efekte se svedeš koliko god možeš. A na kraju dana se ne pitaš ništa. Jer se, ono, pitaju mnogo veći igrači od tebe. Tako da to, malo je to, ono, pozicija pesimistička i ali je takva, jako smo mali. A da li smo površni? Da li je postalo bitno samo ono što se prvo vidi i ne ulazi se nešto mnogo u suštinu? I kada je u pitanju
komunikacija i kad je u pitanju, ne znam, procena nekog gde ljudi, ne znam, sada, ajde, makar na društvenim mrežama, onako, na prvu loptu igraju i tako dalje. Da li muzika isto, filmovi? To je baš teško pitanje. Da li smo, pogotovo što, evo upravo, da li smo površni, znači ono jako puno različitih stvari u komunikaciji. Ne znam, mislim da se stvari nisu ništa suštinski promenile od pre 50 ili 100 godina u tom smislu. Samo što nam je sad sve to očiglednije. Ako pri površnoj komunikaciji podrazumevaš da, nemam pojma, ljudi se mešaju u stvari koje apsolutno ne razumeju, kao da se razumeju. Možda se ne dešava više, ali jednostavno je više, ti je više pred očima. Zato što ranije će se nešto komentarisati po kafani. I sad ti sediš u jednoj kafani i čuješ tu 10 ljudi kako komentarišu. I nemaš pred očima 5000 komentara na tu vest, nego imaš 10 ljudi u kafani koji kao nešto komentarišu. A sad imaš ogromne mase ljudi pred očima i za koje vidiš da nešto jako ne razumeju, a imaju utisak da jako razumeju i potrebu da istaknu da jako razumeju. Mislim da društvo nije mnogo površnije nego ranije i što se tiče filmova, muzike, moguće je da smo više ograničeni na ono, samo na ono što se plaća. I moguće je da se više proizvodi samo ono što se plaća. I nekad, iako ja ne volim te priče o starim dobrim vremenima i generalno ih se ježim i ne volim da se uopšte vraćam na to, a opet u neku ruku bih voleo da čujem više i vidim više stvari koje nisu napravljene samo da mi uzmu pare. Ono što je dobro je što imaš internet i možeš da ih iskopaš sam. Ali bih voleo da se pare uzmu i na nekim stvarima koje nisu napravljene samo da se uzmu pare. Znači da ne zavisi samo od toga i da mi ne praviš nešto samo da mi se dopadne. To ne znači, mislim, ja volim neku muziku i neke filmove koji su evidentno pravljeni samo da mi se dopadnu. Ali ih i dalje volim i dalje su mi dobri. Znači, to što je tvoja namera bila da zaradiš pare, ne čini to samo po sebi lošim filmom ili lošom pesmom ili šta god. Ali naravno da će suziti izbor i naravno da će taj sav sadržaj u najširem smislu krenuti da liči jedan na drugi ili će da će se izdvojiti par tipova sadržaja koji će svi da prave. I to je malo dosadno, to je malo monotono i voleo bih da u mainstreamu vidim malo različitije stvari, ali to nemoguće prosto. Nećeš stići do mainstreama zato što ne možeš da se probiješ. Zato što ne možeš nemaš dovoljno para da dođeš do dovoljno ljudi, a kad dođe dovoljno ljudi onda uzimaš još para i to je krug koji ne prestaje da se vrti. Tako da bi bilo dobro da postoji neki spoljni veštački način da se poguraju i neke stvari koje nisu napravljene samo da uzmu pare. Čisto da bi imali neku šarolikost i čisto da bi do velikog broja ljudi doprlo možda nešto što bi im se svidelo. A ne samo ono što pravi najviše para. E, to bi bilo okej. Okay. To bi bilo okej, okay, ali definitivno smo svi svesni da jako mnogo stvari koje nam igra pred očima su tu samo da zarade na nama. Što ne znači da ne možemo da uživamo u njima ponekad. Mislim da je to legitimno. Pa to jeste. E sad, interesuje me, pošto pričamo o tim stvarima, dakle, da li je to sad neka površnost, da li je sad sve to slično i tako dalje, da li misliš da su ljudi počeli da se u sve mešaju, da sad ljudi diskutuju, ne znam, pričaju o svemu, pričaju o letu na mesec, o obliku zemlje, pričaju o, ne znam, o geopolitici, naravno, sportu, ajde vas da smo mi imali selektora koliko stanovnika, ali da sada svi o svemu žele da pričaju jer misle da se razumeju u sve. Ja stvarno mislim da samo više to vidimo. Stvarno mislim da samo nam je to više pred očima i svesniji smo toga.
Moguće da ljudi imaju malo veću potrebu, jer onako ipak u kafani to govoriš pred 10 ljudi ili dvoje, a na nekom Facebooku ili na nekom Instagramu potencijalno to može da vidi puno više ljudi, negde je to... Čovjek želi da to vidi što više ljudi, čovjek želi da, da što više ljudi vidi šta on misli i šta je on provalio i kako on pametan. I u krajnjoj liniji to ide, ja mislim, zajedno sa tim da se realno ne pitaš ni o čemu bitnom. Pogotovo, znači, pogotovo kad se ne pitaš ni o čemu bitnom i kad te realno niko ništa ne pita za, za, za tvoj život i za to kako će tvoje društvo da funkcioniše, kako će ljudi u tvom društvu da, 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 da žive. Onda je normalno da imaš, kad te bukvalno niko ne sluša i kad nemaš nikakvu moć i kad to što govoriš nema nikakvu, nikakav značaj, efektivno, onda imaš i veću potrebu da na društvenim mrežama, da negde pred nekim anonimnim ljudima ti kažeš, ej, nije tako, i da onaj kaže, jebem ti majku, jeste, pa da ti njemu vratiš i da to, da dobiješ 20 lajkova na komentar, što je više nego što ima ljudi u kafani ikad. To je normalno, ne bi previše krivio ljude za to, jer, kažem, to ide zajedno s tim da nigde realno ne možeš, ne može da te se čuje negde gde je bitno. I onda šta ćeš? Eto, to je neki način da, da to kompenzuješ, valjda, nemam pojma. A da li ti smatraš da je danas iskrenost podcenjena kao jedna od vrlina čoveka i da se smatra da je to slabost i da je ne treba ispoljavati, ako može da nam naškodi, odnosno ako može neko to da zloupotrebi, da se onda ljudi zatvaraju u sebe više? Ja se opet vraćam na to da, da kažem da ne mislim da je to specifičnost našeg vremena. Stvarno, stvarno ne mislim. Moguće je da... da toga ima malo više, jer mi to opet ide pod ruku sa društvom koje postaje naglašeno potrošačko. Gde u momentu kad nema nikakvih vrednosti, nema nikakvih... Znači, ne samo da smo imali neke prave vrednosti pa smo ih izgubili, ne govorim sad o tome, nego postale su neke vrednosti. E sad, da li su mi bile prave ili ne, nemam pojma. Sad ima neke druge vrednosti, koje se svode verovatno više nego ranije na ono, jurenje para i ono, materijalnih dobara, gde to stvarno nije ništa novo, čovjek je uvek jurio svoju ono, materijalnu dobrobit. Ali moguće da u tim ono, preubrzanim, preopterećenim potrošačkim društvima to odlazi malo, postaje malo radikalnije. Moguće je gde u nekim društvima gde to postaje jedina vrednost, novac postaje nekakav vrhovni bog, moguće je da se tu neka iskrenost u proseku, da kažemo, manje ceni. E sad, kako, mislim, kako to uopšte sad da procenim i kako to da svedeš i da smisleno artikulišeš, ej, ovog ima manje, onog ima više, nemam pojma. Ali, donekle ima smisla. Donekle, kao, možda možemo da kažemo, nemam pojma. I mnogi klinici danas, kao što je bilo nekad, da se prave važni, probaju cigaru u društvu, sada se to već prešlo na neke teške droge. Imamo smrtne slučajeve, o tome se priča, ali pitanje je koliko se radi na prevenciji. Pa radi se jako loše, očigledno, i pitanje je kakva prevencija tu uopšte može da ima i efekta, i šta bi ta prevencija podrazumevala i šta bi značila, ono što sigurno ne može da zaustavi taj, da kažem, trend, mada i to opet nije sasvim novo. Ono što sigurno ne može da zaustavi je ono billboard nikad droga ili kako je već, ili muzika ne, u stvari droga ne, muzika da, ili kako je već išlo.
Generalno, tom problemu se mora pristupiti potpuno drugčije. Problem je taj što nijedna prevencija ne može da deluje dokle god imaš uzroke na delu. Mislim, prava prevencija bi značila uticati na uzroke, uraditi nešto sa uzrocima. Ovo sve, staviti bilbord je lečenje posledica i kažem, pričali smo i prošli put o tome. Ja stvarno mislim da je bilo koja droga neka vrsta bega. To ne znači nužno da loše živiš, ne znači nužno da bežeš od lošeg života, da si siromašan, da ovo, da ono. Neka društva koja mnogo bolje stoje od nas takođe imaju te probleme, ali mislim da je problem sa generalnim načinom i tempom života koji postoji na zapadu, i mi smo ipak neki zapad. Postoji, kažem, u najmanju ruku na zapadu. Više nije ni samo to, to imaš i u nekim državama koje su duboko u tom smislu zaostale ekonomski. I dalje je život previše brz, previše napet, previše si stalno u trci, stalno te neko i nešto tera da ideš još i da se natežeš i da si u stalnom grču i onda ti treba nekakav beg iz toga. A pogotovo ako živiš zapravo loš život. Tako da dok se to ne otkloni i dok se tim ne pozabavimo na neki ozbiljan način, nikakva prevencija ne može da može malo da ublaži neki efekat, ali mislim, od toga ništa. A ako pogledaš prava dece na zapadu i ono što se uvodi sada i kod nas, šta misliš, kako se to može uklopiti u neku našu tradiciju i naš mentalitet? Kad se kaže, ne znam, ne smeš da udariš dete, ne smeš čak ni da ga, ne znam, da ga uvrediš verbalno i tako dalje. Da li to može kod nas da se poštuje? Ja mislim da je to malo prevelika panika oko toga. Sumnjam, stvarno ne znam, ali sumnjam da su u Americi stvari takve da ono, uvrediš dete, da ti ga oduzmu. Stvarno sumnjam. Mi to malo okrećemo na, znaš, ima tu stvari koje su dobre. I poenta toga je da ne možeš da maltretiraš svoje dete. Poenta toga je da ne možeš da uništiš svoje dete. Ko će da ti zabrani da udariš dete po guzici? Mislim, znaš, ko kako možeš, kako će ti dođe u kuću? Mislim, kapiraš, siguran sam da dok ne zlostavljaš to dete, siguran sam da dok ga ne ubijaš od batina, da ti neće niko, apsolutno niko normalan ne radi to. I zašto bi uopšte to radio? Koji bi bio interes nekoga ko nam zabranjuje sada je više neko, ne sme niko da tuče decu? Šta, koji je njegov veliki plan iza toga i zašto bi to radio? Tako da mi se čini da tu ljudi strahuju, kao i ta priča, kao, ej, pa ja sad neću smeti, ne znam, ova priča sa zlostavljanjem žena, ja sad neću smeti da lajkujem sliku, ne znam. Pa nije baš tako. Neću smeti da proganjaš ženu i vrlo je lako utvrditi kad je proganjaš i ako se plašiš toga, znači da proganjaš nekog ili da si proganjao nekog ili da planiraš da proganjaš nekog. Ako ne proganjaš nikog, nećeš imati probleme. I mislim da mi tu pravimo generalno preveliku paniku i da onaj ko se toga plaši zapravo ima. Neće ti niko zabraniti da udržiš dete po kuzici kada je bezobrazno, da kažeš, ne smeš to da radiš. To, mislim, apsolutno, ja ću prvi izaći na ulici pa ću protestovati pred toga, ako je tako, sam ubeđen da nije tako. A roditelji koji mnogo rade, često se krive kako su decu zapustili, da ne učestvuju dovoljno u njihovom odgoju, da ih odgaja ulica, društvo, opet krive nastavnici u školi za neke probleme koje deca imaju. Nastavnici kažu, pa mi ne možemo i mi smo sada ograničeni mnogim pravilima koja ranije nisu važila.
prebacuje se loptica s jednih na druge. Kako na to gledaš? Dakle, roditelji koji stvarno rade puno sati, dođu s posle, onda treba da se maksimalno posvete deci, a možda idu i na drugi neki posao i tako. Ništa, znaš kako, dok smo, dok smo svi primorani da radimo toliko koliko radimo, to će biti tako. Ne mislim da je tako strašno da radiš 6 ili 8 sati. Mislim, ni ne treba da budeš uz dete 24 sata, apsolutno. Ne mislim da je tako strašno da radiš 6 ili 8 sati i onda dođeš i onda posvetiš vreme svom detetu. Ako tih 6 ili 8 sati radiš neki posao koji te koliko toliko ispunjava. Nije problem samo što ti nećeš biti tu tih 8 sati, nego je problem kakav ćeš biti kad dođeš tog posla i da li ćeš imati energije za to dete, da ćeš imati volje za to dete uopšte. Da ne govorim ako radiš drugi posao, da ne govorim ako radiš neko nenormalno radno vreme. Dokle god tako radimo, te stvari ne mogu biti bolje. Sad, da li su gore nego što su bile, znaš kako, u neku ruku možda da, ali i, znaš priče ono naših ono roditelja, dede, babe, kako su ih ubijali od batina u školi, znaš, pa te podignu za ovo, mislim, bukvalno, znaš. Tako da ni to... Pa kolekcija pruteva. To ti kažem, ni to baš, ono, mislim da stvarno nije zdrav način da odgajaš i vaspitavaš dete, da li kao nastavnik, da li kao profesor, učitelj, roditelj, bilo kako, to ćeš ga ubijati od batina na šta god da uradi. Moguće je da sada... Mislim da nije čak ni sistem takav da previše štiti decu, čini mi se možda da su roditelji malo previše zaštitnički nastrojeni, odnosno da nekakav nastavnik, učitelj ne sme da kaže nešto ili ne sme da uradi nešto, ne zašto mu ne dozvoljava neki sistem, nego zašto su roditelji možda malo previše zaštitnički nastrojeni. Nisam sigurno, nemam dovoljno dodira s tim svetom, ne mogu da ti kažem. To je kao neki moj utisak. Zašto se to dešava, nisam siguran. To je neki moj utisak, možda grešim i možda samo, možda su to samo ljudi i nastavnici koji ne mogu da se izbore sa svojom decom ili decom drugih ljudi. Možda samo oni kukaju, a možda stvarno tako. Nemam dovoljno dodira s tim, nemam pojma. A mnogi su pod stresom i onda pola nacije kažu da je na sedativima. Kako na to gledaš, dakle, kako taj stres može da se smanji i da li je možda... Eto, rešenje u tome što mnogi idu u teretanu, pa tamo možda tu neku energiju koja je negativna i akumulirana izbacuju. Naravno da ima puno boljih kanala gde to možeš da izbaciš nego što su lekovi. Mislim, to je kanala kojima to možeš negde bar privremeno da regulišeš, ali to je sve opet privremeno regulisanje toga što nisi zadovoljan svojim životom. I to je neko privremeno rešenje, odeš u teretanu ili igraš fudbal ili nema pojma šta. Mislim da je to sve samo privremeno i to nije način na koji bi trebalo da se živi život. U teretanu treba da ideš zašto hoćeš da treniraš, zato što ti prija, zašto ti je okej kad dođeš posla, malo neka fizička akcija, ovo ono. A ne da bi izbacio frustracije. Ne treba ništa da radiš da bi izbacio frustracije, ne treba da imaš što manje frustracija, a ne možeš zato što nemaš priliku da, uglavnom nemaš priliku da radiš posao koji ti se dopada za pare koje će te zadovoljiti. A mislim da to nije jedina stvar koja ti je potrebna za ispunjen život, naravno, ali je jako bitna stvar. Znaš, te priče kao, pa dobro, ali pare nisu sve u životu. Nisu sve u životu, ali ne možeš, jako je teško da budeš ispunjen, bez obzira da li imaš sve drugo u životu, super je ako ti imaš sve drugo u životu i treba da juriš sve druge stvari u životu i lepo ako ih imaš. A vrate, ako ti provodiš 8, 10, 12 sati dnevno na mestu koje te izluđuje i vraćaš se sa parama koje ne mogu ti pokriju osnovne troškove,
to ne možeš da se izvadiš iz toga. Ne može tako lako da se izvadiš iz toga. Nekog ne loži teretana, nekog nije sportski tip, nekog ne zanima ovo, ne zanima ono. Okrenut će se normalno, tražit će pomoć, dobit će lekove. Jako puno ljudi je na tome i to nam nije niko čudo. Ne treba uopšte da nas ikako iznenađuje. Niti taj trend može nekako da se prekine tako što ćemo govoriti ljudima da idu u teretanu. Apsolutno ne. Da li smo zaboravili kako se živi, pa onda su se pojavili life coachevi da nas nauče? To ne znam, mislim, ta priča, uvek imaš neke forme, ono, masovnog varanja ljudi i uzimanja para i tako tog sitnog, to je ono neko, ono, mentalno širicarenje, gde ti... Uvek si imao si, ono, to ti je isto kao beli mag, to ti je isto kao nešto priziva duhove, pa kao, ajde ti da se povežeš sa svojom babom koja je umrla. To je isti tip prevaranata, samo udara malo šire, znaš, ono, ranije umreti baba, pa kao, ajde ja sad da se povežem sa babom, idem kod ovog što priziva duhove, a ovo je... I gađa mnogo šire. Svaki čovjek koji nije zadovoljan u životu, on udara na njega. I zato je gadnije i zato je malo, ljigavije mi je prosto. Jer udara baš na široku populaciju i udara na unesrećene ljude. Gde, u neku ruku, stvarno mislim da nekim ljudima će to i pomoći. Što najgore. Stvarno mislim da neki čovjek kad ode kod life coacha, postoje određen procenat ljudi kojima će to što uvrte u glavu zaista da pomogne. I onda će i on imati neki dokaz kao, vidi ovom čovjeku sam pomogao, vidi ovaj kako je procvetao toga, vidi ovaj šta je uradio. A mislim da je to generalno jako mali procenat ljudi koji se jako dobro utripuju. A da generalno ne rešava ništa, nismo zaboravili da živimo samo, živimo loše. I onda svaka budala možda nas prevari. A imamo i nova zanimanja, blogeri, trendseteri, influenceri... Kako bi to definisao? Kako ti kažem? To je neko ko je bitan, a suštinski, ako ga pitaš čime se ti baviš, on kaže, pa ja namećem trendove, utičem na društvo. Meni to jeste gadno. Ne samo zbog toga što, ajde sad, nisam ljut što taj čovjek ne zna, kao, ti ne znaš ništa da radiš, pa si uzeo, ono, bloguješ, ili vloguješ, ili se slikaš, i kao time si napravio nešto. Okej, to je neki, ono, neki bug u sistemu gde ne moraš ništa da radiš, a možeš da živiš od toga, kojih ima milioni, koji čovjek neki običan, ako ga je iskoristio, okej. Moj problem sa tom populacijom blogera, influencera, sa većinom njih, iako smo i mi u neku ruku možda kao influenceri, nismo došli tu baš da ništa nismo radili, snimali smo neke smešne klipove, pa kao eto, tako smo postali, ali čovjek može da argumentuje da i to nije neki ozbiljni posao. U neku ruku mi jesmo deo tog sveta, ali ono od čega se ja ježim po pitanju tih ljudi jeste što većina njih, najveći broj njih, nemam utisak da ikad razmislilo dalje od sobstvene guzice. Nemam problem s tim što je sad to što on ili ona radi meni dosadno ili gadno ili glupo ili nemam pojma. Problem je što kad ih nešto pitaš i što kad pričaju o nečemu, pričaju isključivo o sebi, uglavnom u tim... U tim nekakvim vlogovima se priča o sobstvenim iskustvima, ono što se tebi desilo, šta si ti radio, kako si ti, ko tebe hejtuje, pa kako te, ovog voliš, ovog ne voliš. Ono je sve koncentrisano na tu jednu osobu. I javni istupi su isti takvi, ono, pričaju kojim komentariše, pa kako ti sa svojim fanovima, pa kako ti ovo, pa kako ti ono... Ne vidim da im je interesovanje ikad otišlo dalje od sobstvenog dupeta. To je ono što meni smeta. Što apsolutno nisu svesni bilo čega osim sebe samih. Kažem, ne svi, postoje izuzeci, ali sadržaj je takav da se ne odlepljuju od sebe samih. I mislim da je to ključni loš uticaj koji mogu da imaju. Znači, ne to što, ne znam, psuje ili što
nemam pojma, nameće neke vrednosti, ne znam šta, nego ključna vrednost koju se koju taj svet čitav nameće jeste užasan egocentrizam. Tu vidim problem i mislim da ti ljudi imaju neku odgovornost. Nema problem s tim što ti nemaš ništa, što ne znaš ništa da radiš, kao njeni ja snijem smešne klipove, uf, ono, velik posao. Nemam problem s tim, samo, druže, ono, da li znaš i za što osim za sebe. To mi je bitno. Ako to pokažeš, ono, cool, radi šta hoćeš, nemam problem. A pomenuli smo društvene mreže i upravo se tu pojavljuje ti trendseteri i tako dalje. Da li misliš da se i tu, da je to jedna šarena laža, da se sve predstavlja kao idealno, pa onda neko to pomeša sa realnošću, pa onda samo tu, faktički, obitava, samo tu, fokusira se na to kako će biti viđen na tim društvenim mrežama, a zapostavlja pravi život. Pa te dve realnosti se, ono, mešaju, ovaj... Mislim, mi već živimo života u kojima se te dve realnosti mešaju i u kojima su to odvojene, definitivno različite realnosti, ali u neku ruku... Neku ruku i nisu, jer je sve to, to kako sebe predstavljaš i sebi takođe predstavljaš sebe. Tako da i ti negde polako počinješ da veruješ u to i to kako sebe predstavljaš utiče na to i kako se ti osjećaš povodom sebe i kako ćeš dalje da živiš i naravno kako te drugi vide i mislim da to radimo ono, manje više svi. Mislim da to radimo manje više svi. Da li... Kakav to dugoročni efekt ima, nemam pojma. Sigurno ne dobar. I možeš da zapostaviš, naravno, svoj kao pravi život zbog toga. I ima gomila ljudi koja to radi. A mislim da je uglavnom bezazleno. Stvarno mislim da je uglavnom bezazleno i mislim da je opet i to neki ventil. Opet je to kao ta neka teretana, ono, kad ćeš dobru sliku dobiješ, ne znam koliko lajkova, uđeš na svoj Instagram, ono, neke lepe slike, vidiš šta radim, vidi ovo, ono, malo krene da se luči, ono, neki hormon, lepo ti je, ovaj, ono, taj lajk i taj komentar i sve, to je sve neka, ono, instant gratifikacija, instant zadovoljstvo, ono, malo da te bampuje, da preguraš dan. Mislim da je to uglavnom bezazleno. Ima ljudi koji počnu ono potpuno da žive to, mislim da to nije osnovni problem ono društvenih mreža, mislim da... Da, znaš da je bio onaj slučaj, onaj neki dečko koji je navodno imao mnogo loših komentara na Facebooku, izašao na ulicu i ubio prvu osobu na koju je izašao. To se dešava i to će se dešavati i to su ono... To su neki, mislim da su preizuzetci, mislim da nije nešto će biti masovna pojava. Ovaj, kažem, uglavnom je to, mislim da je to uglavnom bezazleno i da opet najgora posledica koja može da se dogodi je opet da se skoncentrišeš samo na sebe. I da prestaneš da vidiš neke druge stvari oko sebe, da prestaneš da vidiš druge ljude oko sebe, zato što samo ono, bučiš taj neki svoj profil, kako na Instagramu, tako i ovaj profil, bukvalno profil u pravom životu, jer to kako te ljudi vide na Instagramu nije isto kako te vide u životu, ali će naravno da utiče i na njih. I to mi je mnogo gora posledica što ćeš možda previše da te neke male instant zadovoljstva će dovoljno da ti pomognu da preguraju dan, da preguraš dan, da bi zaboravio na stvarne probleme, da bi zaboravio na druge ljude, da bi zaboravio na ono što te okružuje, tako da to, ono, koliko je loše, toliko je dobro. Mislim da je to glavni loš, glavno loša posledica sa to što će s vremena na vreme, naravno, neko ko je nestabilan, normalno da će, da će ga loše komentari mogu da ga natraju da radi užasne stvari i u krajnjoj liniji to što rade ljudi i što pišu ljudi na društvenim mrežama, ono... imaš taj problem što ne snosiš apsolutno nikakvu odgovornost.
apsolutno nikakvu. Imaš, ne znam, sad smo pričali, ona, ne znam da li si gledao ona epizoda Black Mirrora u kojoj ljudi stavljaju hashtag 3 dana za redom, hashtag kao koga hoće da ubiju. I prvi dan stavljaju hashtag, prvi dan stvarno ta osoba je ubijena. Sljedeća 2 dana ljudi kreću masovno da stavljaju hashtag da se ubije taj taj, pa treći dan da se ubije taj taj. Četvrti dan, svi koji su stavljali taj hashtag, taj isti sistem, taj isti čovjek koji stoji iza sistema koji je ubijao te ljude, sad da ne dužim priču, ubija sve one koji su koristili taj hashtag. Znači svako ko je koristio, ko je želeo smrt drugom, je snosio odgovornost u vidu toga da je on stradao na isti taj način. Ne kažem da treba tako, ne kažem da treba ubijati ljude koji prete drugim ljudima smrću ili koji ostavljaju užasne komentare. Ali da postoji neki osjećaj odgovornosti, stvar bi bila drugčija. Ne postoji apsolutno nikakav osjećaj. Da nije problem, mislim, znaš, ti... Ne govorim tu da ti napišeš ono dnevnjaku, ono, glupi ste i smrdite, jako su loši klipovi. Nije to problem. Ali, stvari koje se pišu ženama, stvari koje se pišu, koje kapiran klinci pišu jedni drugima, gde je tu si pogotovo ranjiv, pogotovo si nestabilan, pogotovo će te pogodi šta će ti neko napiše. Te stvari mogu da imaju neki ozbiljni efekat i za te stvari, kad bi se snosila neka odgovornost, mislim da bi se malo proredilo. Ovako, nula odgovornosti, roke šta hoćeš i nula empatije i nula shvatanja da je s te druge strane isto čovek. I da s te druge strane, ono, je taj neko koga možeš vrlo ozbiljno da povrediš na taj način. A tu ima bolesnih ljudi, ima pedofila isto koji vrebaju na društvenim mrežama. Pa to eto, da je dešavalo se da ipak otkriju, da policija otkrije ko je i da budu to upočeni. To su zajebane stvari, mislim, to su jako zajebane stvari i ne znam... nisam siguran kako tačno svoje dete zaštititi od toga bez da mu zabraniš, da ne možeš mu zabraniti, jer... Znaš, generalno, kao što nama u vreme kad smo i bili klinci, ne možeš zabraniti da on igra šikice. Iako je to za naše roditelje bilo nešto novo i nešto što od čega će nam se evidentno iskriviti kičma i ono imat ćemo neke negativne efekte i dalje ne možeš da nam zabraniš. Jer ono, to nešto radi svi klinci, to je nešto je nama zabavno i ne možeš da ti zabraniti sve te stvari. Tako da ne možeš mu zabraniti ni društvene mreže. A kako se izboriti s tim, nemam pojma. Ne znam, moraš jako dobro da mu objasniš da šta može tamo da mu se dogodi, ali ja iz svog iskustva kad sam bio dete, da mi je to neko tad objasnio, nisam siguran koliko bi to ozbiljno i dobro shvatio. Mislim da je to zajebano dosta. A kad govorimo o poverljivosti podataka na internetu, nekada je trebalo neko da upadne, ne znam, hakerski u neku bazu da bi otkrio neke podatke. A sada ti kada praviš nalog na mnogim sajtovima, ti moraš da daš svoje podatke. Da. I bukvalno sam se odaješ na neki način. Čak, eto, traže i broj telefona, i adresu, i tako dalje. Ne možeš da verifikuješ nalog ako to nije, ako si neki broj napisao, da, nepostojeći, da. I tako. Pa, tu su nas opet zajebali, znaš. Jer... ponudili su nam, mislim da ovo zvuči kao da su ono to neki, ne mislim da je to neka velika zavera, ali prosto ponuđeno nam je da imamo jednu jako veliku ugodnost, a to je korišćenje društvenih mreža koje ti, ono, očigledno daju jako mnogo pogodnosti u životu. I ako daš, što više podataka daš, što više dozvoliš da prate tvoje akcije, ti ćeš imati, tebi će biti ugodnije na toj društvenoj mreži. Znači, ne samo na društvenoj mreži, kad koristiš Netflix, kad ono, šta god, napravljene su stvari tako da se prilagođavaju tebi. Znači, što više stvari otkrivaš o sebi, da li tako što klikćeš, da li tako što upisuješ,
tebi je prijatniji boravak na tom virtualnom mestu i tebi izleću stvari koje te interesuju, izleću ti stvari s kojima se slažeš i onda pristaneš na to da bi ti zarad, ja bi ga puke ugodnosti. Ali, ono, ja prvi nisam tome odoleo i većina ljudi su na kraju dana u fazonu da jako puno svojih podataka im dajem, bukvalno na tacni, ali meni to daje veliku ugodnost u životu i na kraju krajeva ako žele doći će do njih. Jednog dana ako žele, mislim, ne kažem da to nije loša stvar, davanje svojih podataka, užasna je. Užasno je što je to tako. Užasno je da sam ja ono, prvi dan kad sam dobio telefon koji može da mi identifikuje facu da bi se otključao, prvi dan sam to uradio. Time sam dao ono biometrijske podatke vezane za svoju... Znači, prepozna mi facu ono kad mu se okrenem, ovako mi prepozna facu. Znači da ima jako, jako, jako detaljan prikaz moje face. U tom momentu nisam ni razmislio. U tom momentu ni ne razmišljaš o tome, jednostavno je to neka životna ugodnost svakodnevna koja ti toliko prije da ne razmišljaš o tome. I u fazonu si, šta ja tu jedan mogu da uradim ako im ja ne dam podatke, naći će ih svakako, užasna je stvar, ali tako funkcionišemo. Jebi ga. A kada pogledaš na društvenim mrežama slike, da li ti deluje da su manje više iste, da su iste poze, da su, kažemo, neki idoli devojkama, one koje su silikonske, muškarcima, momci koji su, ono, nabildovani, i da li je to taj neki kalup u koji svi žele da uđu? Ili makar većina? Znaš kako, manje više jesu iste i nekako... Mislim, i meni to upadne u oči, ono, listam Instagram, onaj kao deo, onaj Explore. I baš mi izleću iste slike. Pritom, ne govorim to sa neke visine i sa neke pozicije gde sam se, ono, oprao od toga. Gde ne kažem da ja ne radim isto. I generalno, kad pričam o tim stvarima, svesan sam da pravim iste te grehove i da radim iste te stvari, onda ne želim da pričam sa visine kao ja vidi ovog ili ja vidi ovu. Gledam to da posmatram čisto kao neku činjenicu i kao neki fenomen koji se događa. Naravno da mogu da budem kritičan prema njemu, jer naravno da a bukvalno bilo kakva potpuna uniformnost je loša. Bilo kakav ono potpuni nedostatak raznolikosti izbora je uvek loš. I ne mogu opet tu da krivim običnog čoveka previše. Izložen si tom pritisku. Prosto izložen si tim vrstima pritisaka non-stop. Žene verovatno i više, jer se kod njih više priča o fizičkom izgledu, generalno još uvek funkcionišemo tako da je za žene prosto, da se gleda kao da je za žene to bitnije. I sigurno ja su pod većim pritiskom i ne mogu sad tu da krivim previše bilo koga. Neko ko može da snosi neku odgovornost su ti kao ono, trendseteri, influenceri, šta god, ali kažem, i kod njih mi ne smeta toliko kako se slikaju, koliko mi smeta ono što govore i koliko mi smeta ono što prati te slike i to što vidim po tim slikama da je to poziranje koje rade u tom momentu im je ne najbitnije, nego bukvalno jedina stvar u životu koja im je bitna. I mislim da tu postoji problem, jer sam po sebi čovek kad se slika za Instagram, kad pozira, kad ne znam šta, to ona nije samo po sebi loša stvar. Bitno iz kojih pobuda to radi i kakva je ideja koja prati sve to i šta misli iza toga.
Problem je što mislim da jako mnogo ljudi misli upravo ono što prikazuje i ništa više od toga. To bi volio da je drugačije, a tu opet ne krivim previše običnog čoveka. Izložen si trendovima, izložen si milionima slika koje vidiš svaki dan, prepucanih, ovakvih, onakvih, išminkanih, photoshopiranih, ne može to da ne utiče. Na najotpornijeg čovjeka ne može to da ne utiče. To nije sad više ni stvar ono ko je glup, ko je pametan, ko je obrazovan, ko nije, ko ne znam šta, nego je to nešto što utiče na sve nas. Tako da, ne znam šta bi ti rekao. Kada pogledamo LGBT zajednicu kod nas, da li misliš da su njihova prava ispoštovana i kako gledaš uopšte na tu grupu? Da li misliš da je sad došlo do te neke, da je ovo rezultat te svetske emancipacije LGBT populacije i da i kod nas oni sada imaju ta neka prava za koje su se borili? Pa, koliko znam, nemaju, mislim, u smislu da se, koliko znam, bore za, ne znam, pravo braka, usvajanja dece, ovoga, onog što, koliko sam upućen, nemaju još uvek. Što je paradoksalno sa obzirom na to da eto, premijerka, za nju ta pravila verovatno ne važe. Mislim da u većini društava, pa i kod nas, u momentu kada se uvede taj neki zakon, ako se uvede taj neki zakon, da to nije samo to srž problema, odnosno imaš sve moguće zakone koji bi trebalo da obezbede ravnopravnost svih mogućih ugroženih društvenih grupa. Pa onda u praksi to ne izgleda tako. Odnosno, imaš, lupam, u Americi svakako imaš, Crnci jesu, po svakom slovu zakona jesu ravnopravni, ali nisu ravnopravni do momenta kada, sve do momenta dok odrastaju u mnogo gorim uslovima nego prosječan beli čovek. Znači, to nema veze više sa bojom kože, nego jednostavno sa klasom kojom pripadaju, odnosno sa ekonomskim stanjem, sa okruženjem, sa siromaštvom u kom odrastaju. To više nema veze sa bojom kože. Znači, regulisano je da boja kože ne utiče na to kako će da te tretiraju prema zakonu, ali opet, s obzirom na to da većina pripadnika ove boje kože odrasta u ovakvim uslovima, naravno da će na kraju, da tu na kraju nema suštinske ravnopravnosti. E sad, preneseno na neko, na ovu priču. Većina ljudi su u fazonu, pa dobro, šta on ima da se bori, ja njega ne diram na ulici. I kao, nemam problem da on radi to što radi. Mislim da suštinska ravnopravnost dolazi onda kad se stvarno pomiriš s tim da je taj čovek isti. I da taj čovek, se ne razlikuje nikako od tebe i da nemaš razloga. Mislim, predstavlja se to kao, vidi kako sam jako tolerantan, vidi kakav sam ja moralna veličina, može on to da radi kući, ne mora na ulici, ja sam takva moralna veličina, ću mu dozvoliti da radi što može kod kuće, šta hoće kod kuće. Meni je nekako, ne vidim tu neku veliku opasnost i stvarno ne vidim razlog zašto bi se mešao u to ko će koga da izabere, ko će kakvog partnera da izabere. Apsolutno. Da li biraš mušku ili žensku osobu, ili debelu, ili mršavu, ili crnca, ili belca, ili ovog, ili onog, kakve ja veze imam s tim? Ima ona stara fora, Louis C.K.-a, gde on u fazonu, pa čekaj, zašto, šta meni smetaju dva pedera, šta mi briga, ne dolaze mi, nije da doručkujem, diraju mi se kurčevima ispred face, ne rade to, tako da ne, nemam, zašto bih ja bio ljut na njih, zašto bih bio ljut na bilo koga.
Tako da mislim da, da neka kao suštinska ravnopravnost dolazi sa tim kad se mi svi pomirimo da tu, ono, buraz, brate, radi šta hoćeš, ono, budi s kim hoćeš. Znam da, da se tu se ljudi, uglavnom boje da se neke vrednosti ne izgube, ovaj, da će ti ljudi sad da promovišu, da svi budu, ono, homoseksualci. Što mislim da je opet neka paranoja, ono, ako će ti dete postati, ono, homoseksualac zbog toga što je videlo dva čoveka kako se drža za ruke, pa možda od početka bilo, znaš, možda... I čak potpuno mi je nebitna priča da li oni to postaju ili su oni to od rođenja. Okej, okay, naravno da je bitno ako postaju zbog toga što su zlostavljani, okej. Okay. Ali potpuno nebitno da li postaješ nešto svojom voljom ili si takav rođen, brate, ako si postao svojom voljom i dalje, šta je problem, zašto ne bih mogao da radim to što želim. Ovaj, kažem, razumem da se ljudi boje nepoznate stvari, stvari koje ne vole da vide, stvari koje su im strane, pogotovo stvari, razumem i neku, da gaje neku, ono, antipatiju prema tome, s obzirom na to da te nevladine organizacije, većina tih nevladinih organizacija, koje organizuju što događaje, što tribine, što ovo, što ono, stvarno jesu finansirani iz nekih, ono, ko zna kakvih krugova. I stvarno se možda bore na neke načine koji možda nisu najbolji ni za njih same. I možda stvarno gledaju samo svoj korist. I razumem da ljudi zbog toga tako gledaju na celu populaciju na taj način, a mislim da su to dve nepovezane stvari. Mislim da to nije nužno jedno isto i da, ovaj, prosto treba posmatraš stvari tako kao da, ono, nema šta se mešam u njegov život. Ne samo dok me ne ugrožava, nego dok, ono, apsolutno ne radi ništa da poremeti moje vrednosti. Ne vidim kako remeti tvoje vrednosti to da se dva lika drže za ruke. Stvarno ne vidim kako to remeti tvoje vrednosti jer ne drži tebe niko za ruku. Kako remeti, kako te to, nema pojma. Nije mi tačno jasno. A šta misliš o najavama da će od sledeće godine da se vrati obavezno služenje vojnog roka? Da li je to nešto što, kažemo, će možda ojačati našu vojsku i što je dobro? Da kažemo, pošto su uvek govorili, ako ne ideš u vojsku, s tobom ništa nije u redu, ili ako ne ideš u vojsku, ne možeš da postaneš čovek, da se osamostališ. Ja mislim da to, ta najava je opet neka, ono, sitna, populistička, ono, ne čak ni mera, zato što mislim da se neće sprovesti, nego, ono, trik, kao, eto, sad će onda vrati vojsku. Ove, mislim da se to apsolutno neće dogoditi. Ove vežbe što zovu ljude dve, tri nedelje, iskreno nisam pričao ni sa kim ko je bio, par drugara mi je dobilo neke pozive, čekam dole da ima čemu se radi, kako to izgleda. Ne znam koja je fora, samo po sebi ne mora da bude loše, da ti odeš dva puta po dve, tri nedelje, šta možeš za to vreme da naučiš, nema pojma. Ali ja stvarno mislim da nije loše da znaš da rukuješ oružje. Mislim da to, ovaj, da je to stvar koju čovjek treba da zna. Da treba da zna, ovaj, da se odbrani, da treba da zna i da zapuca, da treba da zna sve te stvari, zato što ne samo u slučaju kao odbrane zemlje, nego i u slučaju da tebe neko maltretira, što na ličnom planu, što, ovaj, naravno da je potencijal za promene mnogo manji, ako čovjek ne zna da ono, ako u slučaju nasilne promene, ovaj, u samoj državi, niko od nas ne zna da koristi oružje. Prosto, ono, ja mislim da je skroz okej. Okay. Da je skroz okej imati obaveznu vojsku. Koliko treba da traje i šta tamo treba da se radi, stvarno ne znam, ne mogu ja to da kažem. Problem svakako bi bio sa vojskom, što, ono, ne mogu da zamislim kako, u kom je sad rasulu, zašto su najmanje sigurno krivi sami ti vojnici. Ovaj, ali mogu da zamislim kako se sad to finansira, koliko se finansira, ono, kreneš od prve stavke, ko je ministar, to su neke stvari koje su sulude. I zbog tih nekih stvari nisam siguran da li je to dobro, ne znam kako bi funkcionisalo. Samo po sebi, da te neko odvuče 6 meseci,
da te nauči ovaj, da rukuješ oružjem i da te nauči nekoj možda disciplini koju ćeš imati prema samom sebi, mislim da nije loše. E sad, na šta bi to ličilo sa onom ministrom koji nema tu obuku i to sad ima. To super, odlično. Mogu mi šta ne učiniti. On je jedan od prvih koji su prošli tu mislim, kratku to, obuku. To je takav cirkus. To je tako. Mislim, umjesto da, znaš, to je sramota. U neku ruku to je sramota, on je ministar, da ga nije sramota da ide na dvonedeljnu obuku sa ono... To mi je potpuno van pameti i zato se bojim na šta će to da liči i na šta liči te dve nedelje. A samo po sebi, brate, mislim da je to potrebno. I mislim da je to više koristi nekim ljudima na pozicijama i ljudima koji imaju neku moć da narod, ono, ne zna ništa. S oružjem i da nema neku disciplinu i da ne konta kako stvari funkcionišu u takvom tipu organizacije. Mislim da je to samo loše po nas. Šta misliš o medijima u našoj zemlji? Da li su oni, ili globalno, ako može da se uporedi, da li su oni prenosioci događaja ili kreatori? Pa sad, ono, ne bi izjednačavao sve medije, znaš. Ali su jako velikim delom kreatori, naravno. I opet nije ništa karakteristično. Samo za nas... Nemaš pojma, ono, realnost najvećeg broja mesta na ovoj planeti, realnost za mene je ono što vidim u medijima. Druga ne postoji. Drugo je ovo što se dešava negde u mojoj neposrednoj blizini, pa čak i tu me opet neko laže i opet mi neko nešto kreira, ali mogu ja otprilike svoj neki zdrav razum da primenim i ako gledam ovog čoveka svaki dan na televiziji, ako slušam o ovome svaki dan na televiziji, ako sam dovoljno informisan, mogu ja tu da sam procenim ko tu mene zajebava. Kad ti se nešto dešava blizu i kad si dobro upućen. Ali tipa, ne znam, šta se dešava u ono Venecueli ili u Siriji ili ono šta god, ta realnost za mene postoji samo kroz medije. I to tim gore što ono, medije koji mi donose potpuno oprečne informacije, potpuno različite informacije i gde na kraju oni kreiraju to kako ćeš da vidiš. E sad, i kažem, imaš taj problem što ne znaš više, ne znaš u tom momentu kome da veruješ. Jer znaš da te svako od njih laže pomalo. I znaš da svako od njih to što se stvarno dešava, prilagođava. Nijedan medij nije i ne može da bude potpuno objektivan. I mislim da je okej da svaki medij izveštava iz nekog ugla sa nekom, ono, sa nekim najbleđim tragom ideologije, mislim da je to nemoguće izbeći. Mislim da je to normalno. I da nema potpuno objektivnih vesti, ali, ako u tome... Ako to radiš da bi služio nečim interesima, tu je problem. Znači, ako to radiš pošteno, savjesno prema sebi, objektivno, onoliko koliko možeš, sa naravno nekom idejom u kojoj ti veruješ, kao što ne možeš pisati istoriju bez da imaš neku ideologiju za toga, tako ne možeš ni izveštavati, ono se dešava, potpuno objektivno. Ali mi je bitno da je taj novinar, ono, prema sebi odgovoran, prema sebi savjestan. Ako jeste, mnogo ću mu lakše poverovati i mnogo sam ja mirniji da ako se zajebem, okej, to je bio neki lik koji je maksimalno savjestno to izveštavao. A ako ti to radiš zbog nekih interesa, ovog ili onog, ili svojih interesa, onda, naravno, snosiš ogromnu odgovornost za to kako ljudi vide stvari. A da li je gubljenje obrazovnog programa iz naših medija isto nešto smišljeno, a znamo da dosta ljudi provodi vremena ispred televizora? Smišljeno u neku ruku jeste. Mislim, planski je, ali i to opet... Mislim da je najviše rezultat toga što moraš masovno da praviš programe koji će da ti se isplate.
gde nije lako napraviti obrazovni program koji će da bude isplativ. I mislim da se time možda ne pokušava postići sad da se mi nešto zaglupimo ili da mi zaboravimo neke stvari, nego jednostavno to se više isplati. I to zato i kažem, zato sam i rekao, ono, nemam problem sa tim programom koji se plasira sam po sebi, ali bih voleo da ima različitih stvari. Voleo bih da ima više stvari koje su u mainstreamu, koje nisu striktno isplative. I mislim da je potrebno da to neko pogura sa ko će to biti, ne znam. Da li je to neka država, da li je to... Ne znam kako to izvesti, ali u svakom slučaju bi bilo jako dobro da se ne svodimo samo na ono što je isplativo. I mislim da je to glavni razlog zašto nema ono obrazovnih programa. Imamo zato i nekih zanimljivih sadržaja. Evo šta misliš o vašim zemljacima, vi ste Novosađani i momci iz državnog posla. Šta misliš o njihovom radu i o njihovoj seriji? Pa, znaš kako, oni su baš retkost. Oni su baš retkost i neko ko je uspeo da pogodi... da pogodi žicu tako da gađa dosta ljudi i da budu zanimljivi za dosta ljudi, a da opet budu nešto malo drugačije što se pojavilo. I on njima stvarno... apsolutno, mislim, sve najbolje i o tome što su radili i njima lično. Imali smo priliku sa njima ono, da sedimo puno puta i za neke stvari su nam se i našli i pomogli. I mislim, generalno, ono koliko ih mi poznajemo su stvarno jako dobri likovi. Od toga što su napravili nešto stvarno jako veliko, nešto jako dugo traje. Od sebe su napravili nešto veliko i nešto što nije lako bilo napraviti s obzirom na to da su počeli tako od neke random emisije na RTV-u. Ali su oni stvarno retkost i oni su stvarno izuzetak. A taj zdravi humor koji smo mi nekada gajili, kao da je nestao, da je ostalo ovo što vi radite, što radi državni posao i još nekoliko njih, a da je sve nekako, sada kažemo, više, kažemo, prostački od sadržaja. A šta misliš da smo ranije ono, imali, sad, evo, ovako pričamo, mislim, okimo si kao nadrealiste, nekad, šta si tu imao umeđu vremenu? Mislim, sad, ozbiljno te pitam, ja sam, ono, ne mogu nešto tu puno da se setim. Bila je ona serija Složna braća. Okej, dobro. Da. Dobro. I da li je išto i bilo uopšte? Manje više, to ti kažem, sad ne znam da li je tad bilo više tog nekog kao prostačkog. Imao je Minimax svoje zanimljive emisije koje su često bile, kažemo, sa humorom. Okej, da. Ne znam, gledam da... I one pesme Indeksovca. Da. To je bilo isto. Ja gledam generalno da ne podcenjujem previše sve te ljude, jer to negde ispada moja frustracija, ono, kao eto, vidi ovaj, a ja sam bolji, a kako on prostaka, uspeo je. Tako da ja negde iz svoje lične pozicije to gledam da izbegavam previše da komentarišem, jer ispašće da sam zavidan ili ne znam šta. I gledam da tu budem manje više neutralan, da nemam ništa protiv bilo čega što ima svoju publiku, nemam ništa čak ni protiv ono kursađije i ovo, bože, neki dan sam gledao na Happy i ima ono... Ali da li je to, na primjer, te kursađije, da li je to sad neka mera, kažemo, našeg humora? Ja mislim da nije. Stvarno mislim da i to sad na Happy-u ima nešto gde oni bukvalno prepričavaju viceve. A mislim da i kursađije manje više su ono prepričavanje viceva i ništa drugo. Ne smeta mi što to samo po sebi postoji, ali sam... I to upravo, sad ga mi pitaš da li je to kao neka slika naše humora, otkud znam. Ja kontam stvarno da nije.
Ali eto, to ide na Pinku i na Happy-u i to ide u najudarnijem terminu. Možda zato što je najjednostavnije prolazi, najbezbednije, jer čovjek voli vic, ono, otkud znam. I onda se to... Ne mislim da ljudi ne bi voleli nešto što je kao malo, što ono, mi kontamo kao kompleksnije, manje pro... Mislim, mi, nekim ljudima smo i mi prostački humor, ono, u krajnjoj liniji. Sad zavise gde tu povlačiš liniju i mi, ono, nismo sad, ono, nismo najsubtilniji na svetu i mi nekad igramo, odigramo na neku jeftinu foru i nešto što može nekom da zasmeta, ali je nama gas i nama je to trip i mi to tako radimo. Ali sam ubeđen da bi neke druge stvari prolazile, u krajnjoj liniji neke stvari koje prolaze i jesu, nisu kursadžije. Sad, šta ja mislim o Ivanoviću ili, ne znam, Amidžiću ili Kesiću, je neka druga stvar, ali je činjenica da je to ipak u tom nekom smislu dosta prefinjenije. A da opet ima ogromnu gledanost, i da, kažem, ubeđen sam da, eto, možda je neskromno, ali i mi da uđemo na neku televiziju koja ima veliku pokrivenost, da nas neko baci pred veliku publiku, stvarno mislim da bi to prošlo. Onaj Pink nije prošao do duše, ali zato što to nije naše prirodno okruženje i to što smo radili sve pogrešno. Ali sam stvarno ubeđen da baciš bilo šta od toga i, ne znam, državni posao, da baciš u mainstream mediji, u udarnom terminu, mislim da bi prošlo. Jednako kao kursadžije ili bilo šta drugo. Da li je onda to svojevrsna zloupotreba tog nacionalnog dobra zvanog frekvencija? Ako ti u tim terminima, odnosno na tim frekvencijama gde možeš da zaista utičeš izuzetno na populaciju, na građane, emituješ nešto sa nekim ciljem. Možda to i nema neki konkretan cilj, ali ipak ostavlja posledice. Naravno da jeste. Naravno da jeste. S tim što mislim da je ova konkretna stvar mnogo manja zloupotreba, kakav ćeš humor da puštaš, jer je to nešto što mnogo manje oblikuje mišljenje ljudi i verovanje ljudi. Ono što je najgora zloupotreba je informativni program. To je ono gde je najveća i najgora zloupotreba. Sad ovo to, da li će da pusti mene, ili će Kursađe da se šale, ili će Kesić da se šali, ili nemam pojma šta, mislim da to je... To nije toliko bitno. Prosto, i to opet ima negde šta je podobnije, šta nije. Naravno, sad nije ni to potpuno kao vrednostno neutralno. Koga ćeš da pustiš, gde, ali generalno mislim da je puno manji problem. A su probali nekada vas cenzurišu? Pa vidi, u neku ruku da. E sad, mi dok smo bili na RTV-u smo bili savršeno svesni gde smo. Odnosno da smo na državnoj televiziji i da ne možemo da kažemo baš bilo šta. I s tim smo se negde pomirili, ali i pored toga čak smo se prijatno iznenadili koliko stvari smo uspeli da provučemo. Ali bio neko da vam pregleda epizode pre nego što se emituje? Bio je, imali smo sreće da smo imali urednika koji je bio dosta slobodan po tom pitanju i koji je dozvoljavao stvarno puno stvari. Problem je bio tamo gde on prestaje da se pita. Gde on sam po sebi, da se on apsolutno pitao, bi puštao apsolutno sve od toga. Ali negde se već pita neko ko je iznad njega i ko se tu mnogo više tripuje i mnogo više razmišlja i bez obzira što ja stvarno mislim da mi ne možemo, ne znam koliko, da utičemo. Generalno humoristička emisija, ne mislim da ne treba se pravi humoristička emisija o ozbiljnim temama i ja volim neke ono, pogotovo neke strane talk show-ove koji su o ozbiljnim temama, koji su evidentno humoristički, volim da ih gledam. Mislim da ne menjaju puno, ali to nešto ne treba postoje. Mogu da menjaju onda kada imaju neku konkretnu akciju za sebe. I kada ih prati nekakav konkretan politički, neka konkretna politička akcija, onda može.
ali ovako mislim da ne može da utiče puno. E sad, to neko na RTV-u, taj urednik je to kapirao, ali neko drugi na RTV-u to ne mora da kapira. I obično ne kapira, jednostavno se boji za svoju poziciju i neće da rizikuje apsolutno ništa. Ne sećam se da je ikad rečeno da smo dali nešto, a da su oni rekli, je, ovo ne može, mislim da to nije bilo. Ali da je bilo reakcije i da je bilo ovo u buduće ne može ovako i ovo više nemojte ovo raditi, toga je stvarno bilo. Toga je bilo, međutim, kažem, bili smo čak prijatno iznenađeni koliko smo stvari mogli da kažemo i da radimo na RTV-u. Kada idu vesti, onda idu ono kao najvažnije vesti. I da li si primetio da je to poput naslovnica novina, da su tu stalno neke loše vesti, ratovi, ubistva, neke prirodne katastrofe i tako dalje. I da li je u stvari samo loša vest? Pa, znaš kako, nije baš tako, jer je to uvek prošarano ono sa tim šta smo otvorili i sa tim šta je ovaj rekao i koga je primio i uvek je prošarano tim stvarima, tako da nije baš samo loše. Da li se time, da, ima jako puno loših vesti, je sad, da li to bilo ranije, ne znam, jer ne živim 100 godina, nego 30, pa ne mogu da kažem da li je uvek bilo tako. Da li su uvek bile uglavnom loše vesti, šta se pokušava postići time, takođe nemam pojma. A mislim da generalno to nije loše. Da nije loše da idu loše vesti, zato što trebamo svesni šta se dešava. I mislim da je loša vest važnija nego dobra. I da generalno dobrim vestima se čovek uljuljkuje, lošim vestima se čovek povećava nivo svoje pažnje i svog opreza, što je bitno. Tako da, da, dešava se, ali ja sam ono za što više loših vesti. A uglavnom središnji delovi novina obiluju vestima sa estrade i tu vidimo, ne znam, čitave tekstove, ne znam, kako je neko kupio vilu, neko je, ne znam, uslikan je u novoj, ne znam, u novoj haljini i tako dalje. Da li misliš da i tu ima jedne vrste propagande? Jer bukvalno na jednoj strani se samo priča kako je neko kupio, ne znam, kuću od 20 miliona. Pa je, mislim, jeste, to jeste neko ono, zamlaćivanje. I da li misliš da neko možda to čak i na neki način podržava finansijski da se priča? Pa sigurno. Ne bi čak od toga pravio neku veliku teoriju zavere. Mislim da je to činjenica da postoje gomila formi zamlaćivanja naroda i to je jedna od njih. Je, ajde, daj nešto da se ti ljudi zanimaju, daj nešto da šljašti, onda su te dve stranice svako često u boji. Čak i ako ostatak novina nije i ti, koliko sam skontao, ti ono magazini, to su jako često u boji, šljašte. Normalno, to privlači čovjeku pažnju, kažem, to čak nije neka, sad ja mislim, velika toliko teorija zavere. Prvo, to se prodaje, tako da taj koji to gura ima i neki interes, a naravno da više odgovara da ljudi razmišljaju o tome nego o nekim ono, ozbiljnim stvarima. A da li misliš da se ovi tekstovi dobro prodaju kada je muzika u pitanju, ova najslušanija kod nas, o drogiranju, o bogatstvu, o razvratu i tako dalje, da se ona dobro prodaje ili da zato što ima neku poruku ili se dobro prodaje zato što svi imaju maltene iste tekstove. I da je to postala opet sad neka matrica na kojoj se sve samo onako kozmetički menja. Pa meni je tu bitno napraviti razliku jer mislim da nije sva popularna muzika ista. I neki sad to, neko ko ne voli tu muziku i neko ko to gleda sa neke visine i za neke efektivno elitističke pozicije u fazonu, znaš, to je sve ono, zajedno sa turbo folkom, sa ovim, sa onim, to je sve isti, koš nije. Naravno da ne može biti. Dakle, tu treba praviti razliku.
Tekstovi, da, poprilično liče jedni na druge, što ne znači da su isti kvalitetom, poprilično liče jedni na druge i poprilično su iste teme, poprilično su isti, ono, zaključci pesama, ali je to, nemam pojma, meni je to samo u neku ruku ogledalo, ovaj, ne samo toga što živimo, nego toga što ljudi žele. Mislim da je to nešto što je postojalo pre muzike. Odnosno da ta muzika vrlo malim delom formira to šta mi mislimo i šta mi želimo, a mnogo većim delom odgovara na to što želimo i to što mislimo i to za čim žudimo. I da, naravno da mi ne živimo taj nivo sad, da li razvrata, da li bogatstva, da li dobrih kola, ovog onog. Naravno da ne živimo, ali mislim da nam nisu ti muzičari nametnuli da to želimo. Mislim da smo to želili i pre te muzike. A da su ovo samo neki, pogotovo što su to neki tipovi, kad pogledaš ljudi koji su negde najpopularniji od te kao neke novije, mlađe generacije. Su uglavnom ljudi koji nisu imali neke veze. Su uglavnom ljudi koji nisu čak ni imali neko muzičko obrazovanje. Nisu uopšte iz tog sveta, nego su iz nekih manje više svakodnevnih priča skapirali su šta radi, skapirali su šta ljudi žele i to su im dali. I meni je sad licemerno da se oni tu nešto kao optužuju i da mi njih zbog toga mrzimo ili šta god. Mislim da oni su samo uleteli u neki prazan prostor koji bi se svakako nekako drugčije ispunio. Je li ima tu i nekih dobrih muzičara? Ili su to, kažemo, manje više su slično kvaliteta? Pa ne znam, ne bi, ja o tome ne bi puno pričao, zašto se iskreno sa svoje pozicije ne osuđujem da nekom namećem šta je dobra muzika ili šta nije dobra muzika i čak mislim da je to u neku ruku apsolutno nemoguće reći, ni da ne postoji objektivan kriterijum šta je dobra muzika, šta ne, tako da ne bi nikog ni puno tu hvalio, ni kudio, ni promovisao, ni ne znam šta, samo mislim da je bitno znati da nije sve isto i stvarno mislim da ima među njima dobre one pop muzike. Neke pop muzike koje bi se, brate, vrtela i negde napolju da je na drugom jeziku i da negde to produkcijske otprilike odgovara kvalitetu koji postoji napolju, e sad ti možeš čitavu tu muziku da mrziš, možeš da mrziš lagane tonove, možeš da mrziš tu neku priču, možeš s druge strane da mrziš turbo folk jer je seljački ili ne znam šta, ali i taj turbo folk je imao svoju neku ulogu, još uvek je ima. I taj turbo folk se nije slučajno pojavio, ne zašto je neko hteo da nas prevari ili da nas napravi primitivnima, nego zato što je u tom momentu odgovarao narodu i zašto u tom momentu je čovjek mogao da se poistoveti sa tim. I zašto su to bile teme koje su u tom momentu vozile narod. E sad, zašto bi ti, ja mogu da krivim tog muzičara ne zbog toga što je pravio takvu muziku, mogu da krivim ako se van toga bavio kriminalom ili ako se van toga bavio ili ako je došao do te pozicije kriminalom, kao što neki jesu. Onda mogu da ga krivim zbog toga. Ako je on došao na to, da kažem, upražnjeno mesto i jednostavno ponudio, dao ljudima ono što oni žele. Ja ne mogu ni da utičem na to što ljudi žele, niti želim da gledam s visine kao, ej, ovo seljačina, ono, vidiš da on, apsolutno nevezano za to da li ja to slušam ili ne. Evo, vidi šta sluša i vidi šta radi. Pa dobro, buraz, ali postoji neki razlog zašto je to popularno među ljudima. Postoji neki razlog zašto se masa ukačila na to. Iako taj muzičar nije došao tu prevarom, kriminalom, besomučnim laktanjem ili nešto drugo, nego je došao zato što se pojavio neki tip koji pravi ono što ljudi vole. Nemam razlog da se nešto bunim protiv toga previše. A koliko je duhovna strana čoveka bitna i da li smo tu posustali zbog vremena u kojima smo živjeli, odnosno režima, socijalizma, koji nije to, ajde, blago rečeno, favorizovao, i da li misliš da se možda osvešćujemo ili idemo ponovo silaznom putanjom? To samo po sebi, mislim, ja, prvi, nisam
Mislim da duhovnost ne mora da se svede na religioznost. Mislim, to ti govorim zato što si rekao kao komunistički režim, ovo ono, gde se duhovnost verovatno izgubila u tom režimu, ali problem je što se nije zamenilo ničim opipljivim, odnosno zamenilo se nekakvom pričom o jednakosti, solidarnosti, radničkim pravima, što samo po sebi da je bilo stvarno true i da je bila priča koja se stvarno furala i da je bila, da se sve to uradilo malo drugčije. Ja mislim da nije bitno tu da li ćemo mi biti religiozni i da li ćemo u tom smislu biti duhovni, nego da li ćemo imati bilo šta osim materijalnih dobara koje jurimo svaki dan. Da li ćemo imati neke vrednosti iza toga? Da li ćemo imati neku ideologiju iza toga? Da li ta ideologija ide iz toga što verujemo u Boga ili verujemo u neku ideju ili veruješ u nešto treće? Mislim da to manje bitno. Ali je bitno da imaš još nešto. Bitno je da te nešto vozi kroz život, bitno je da se na nešto ložiš, bitno je da imaš neku ideju, makar implicitno, makar da ti nisi razvio koliko treba, makar da nije bitno ni da li si ti pročito Bibliju, ni da li si ti pročito Kapital, ni da li si ovo, da li si ono, nego da li imaš neku vrednost, neko verovanje koje te vozi u životu, a koje nije samo da juriš pare. To verovatno gubimo. To verovatno gubimo, ali i to nije samo karakteristično za nas, nije karakteristično samo za naše vreme, samo moguće da je sad malo radikalnije zato što je to takva nekakva ideologija. I to jurenje para je opet neka ideja. I to je neka ideologija, samo što nam se predstavlja kao nešto ogoljeno, nešto objektivno, nešto što bi svaki čovjek treba prirodno da teži tome, da vija samo pare. A jako je bitno da imaš još nešto osim toga. Da li je to crkva, da li je to nešto drugo. Manje bitno, ukoliko je to nešto što propagira ljubav, solidarnost, odakle god to da dolazi, mene lično ono ne zanima. Ako to u šta veruješ, znači razumevanje za drugog čoveka, ljubav prema drugom čoveku, vrh. A, eto, sad si rekao ljubav prema drugom čoveku. Kako komentarišeš taj fenomen tih, kažemo, velikih ekstremnih nacionalizama koji idu u šovinizam, u mržnju između naroda ovde na prostorima Balkana. Eto, prošlo je skoro četvrt veka od završetka ratova, ili evo 20 godina od NATO agresije. Ako pogledam Nemci i Francuze 20 godina nakon Drugog svetskog rata, oni su uveliko već stvorili tu evropsku zajednicu, ili kako se već zvala na početku, stvorili su taj zajednički NATO i tako dalje. A mi ovde imamo tu mržnju koja deluje kao da će večno trajati. Ne znam. Iskreno ne znam dovoljno o nekakvim istorijskim okolnostima tu, zašto Nemci i Francuzi brže, a mi ne. Ono što sam siguran je da nema veze sa tim što smo mi po mentalitetu ovakvi ili onakvi, ili mi i Hrvati i ovi i oni, pa sad mi Balkanci ovakvi, pa zato ne možemo, Nemci i Francuzi su neki normalan narod, pa onda oni mogu. To uglavnom ima veze s nekim istorijskim okolnostima, kaže, ja tu ne mogu dovoljno da znam, ali prosto u tom momentu čini mi se da se sukob, kako se meni čini, da se sukob prebacio na neku drugu osu, gde se sukob prebacio na, ono, na hladni rat, prebacio se na, ono, komuniste s jedne strane i na, ono, u najširem, najbanalnijem smislu na komunizam i kapitalizam, ne više na nacizam, fašizam i ostatak sveta, nego se prebacio sukup na jednu drugu osu i onda s obzirom na to, pošto su Nemci i Francuzi, to jest ovi zapadni Nemci, bili na istoj strani, onda je bilo u nekom interesu da oni nastave, jel tu, da nešto zajedno rade. U krajnjoj liniji, mislim da je ishod tog rata bio
jednostavniji i bio jednostavnije određen. Ishod tog rata je bio ono potpuna kapitulacija. Ishod tog rata znalo se ko je pobedio, znalo se koga je izgubio i Nemci su bili jednostavno primorani da se samo pomire sa tim i da nastave dalje, pogotovo s obzirom na to da im je u tom momentu preti velika opasnost ono, sa istoka. I naravno da u tom momentu ljudi su primorani da se da sarađuju i da, ono, mislim, tako kažem, vidim, možda je to banalizovano, istorijske okolnosti u tom momentu, ali meni se prosto čini da je to dok mi ovde nismo imali takvog nekog zajedničkog neprijatelja, ono, koga bi, čak naprotiv, mi smo bili okrenuti više ovamo, oni su bili okrenuti više ovamo, pa smo tu negde nalazili sve moguće osnove da se ne volimo, i verske, i ovakve, i onakve, ideološke, ne znam šta. I onda nam je bilo puno teže da se tu pomirimo i da napravimo bilo šta. Stvarno mislim da je stvar ono, objektivnih okolnosti, a ne toga da smo mi išta loši od njih. Da, ali ti sad odeš u Hrvatsku u svojim kolima, možda imaš probleme. Dešavali su se i napadi, bio onaj napad na vaterpoliste, Zvezde i tako dalje. Često ima tih incidenata. A bilo je naravno i pozitivnih primera da neko nekom pomogne u nevolji. I opet se čini da je to, da mi kao da ne možemo da se okrenemo od svega toga. I da li misliš da je možda uzrok tome što ipak nisu rešena sva pitanja zbog kojih su se ratovi vodili? Mnogi kažu da je u stvari da je rešeno hrvatsko pitanje, da je rešeno, ne znam, slovenačko, bošnjačko, ali srpsko pitanje nije rešeno. Kao ni albansko, i da zato sada postoji sve ovo. To je sigurno jedan od razloga. E sad, znaš kako, koliko ratova se zapravo završi time da su sva pitanja rešena? To je jako retko. Pa opet, ono, nisu posle svih ratova, naravno, nije ni takav slučaj da se posle svih ratova ono, ljudi izruku, izljube, pa ajmo dalje. Naravno da nije ni to, ali imaš primjera gde u krajnjoj liniji da li su sva pitanja rešena i posle Drugog svetskog rata, sad mislim, znaš. Ovde pogotovo, ali mislim stvarno da to nije jedini uzrok. Nije jedini uzrok, ali naravno da to značajno otežava rešavanje ako jedna strana apsolutno nije zadovoljna. Tako da, mislim, u krajnjoj liniji, eto, jebi ga, imaš obrnut primer, ako ćemo pričamo o Drugom svetskom ratu, imaš obrnut primer posle Prvog svetskog rata, gde ništa nije rešeno. A da li misliš da, pa se onda da će opet se nastaviti sve ovo, da će još dugo trajati? Mislim da hoće. Mislim da ne verujem da ćemo više oružano da se sukobljavamo, bar u neko skorije vreme ili ukoliko se stvarno ne promeni neka no, politička situacija generalno u Evropi, da se radikalno promeni, onda možda, ali ovako mi tu sami po sebi sumnjam. A da će nastaviti neka tenzija još dosta dugo, da ne vidim, prosto ne vidim način da se neke stvari reše, a da svi budu zadovoljni. Ne vidim kako. Da li nas Zapad i dalje posmatra kao neke varvare? Da li ta crna legenda o srpskom narodu i dalje postoji na Zapadu? Misliš samo Srbe ili kao sve ovde? Pa, u principu da su Srbi najgori, ali da ni ovi ostali nisu baš, kažemo, jednaki sa njima koji to gledaju. Pa, verovatno da. Mislim, ne treba tu da budemo nekim velikim iluzijama. Naravno da običnog čoveka uglavnom ni ne zanima, običan čovek ne razmišlja o tome, koliko ga i zanima šta se dešava, ko su Srbi, ko su Hrvati, šta ovi, šta oni, ali činjenica da kad god si iz zemalja trećeg sveta, naravno da te jedan određen broj ljudi te u određenoj meri posmatra kao da si neko niže biće. Stvarno verujem da, ne stvarno verujem, sigurno nije slučaj sa svima, ali prosto naravno da postoji ono, neki broj ljudi koji tako konta stvari. I naravno da smo mi tu gori od ostalih.
sigurno, prosto... Tako je, ovaj, tako je izveštavano sa ovih prostora i tako su stvari postavljene i manje više i sve što se dešavalo posle toga pokazuje da smo mi tu manje više predstavljeni kao isključivi krivci. E sad, to prosto, znaš, ne mislim, stvarno ne mislim da je iko tu isključivi krivac. Ali jesmo predstavljeni u većini medija kao i slučaj krivci. Čini mi se da se to negde malo sad polako okreće, ublažava. Čini mi se da to možda pitanje generalno više nije toliko ni bitno. Ovaj, pa tu malo, polako se malo se prebacuje taj neki balans, ali to sad više nije toliko ni zanimljivo, pa nije toliko ni bitno. Mnogi ljudi kažu, hoću da pobegnem od svega, daj mi da odem negde na selo, samo da više ne budem u ovoj gužvi, galami, frci. Šta ti misliš generalno o tome da ljudi krenu da se vrate na selo? Koliko je to objektivno i moguće i da li je to dobar potez? Kako ti kažem, ono, kogod to želi, mislim, kogod se osjeća prijatnije na selu nego u gradu i može da živi na selu, naravno, to treba da uradi, ovaj... Ono što je definitivno je da seoski život naravno umire i to je neka nužnost vremena. Mislim, prosto ne treba više toliko ljudi na selu kao nekad. Manje potreba za ljudima tamo. E sad, problem je ako ne ostane baš niko. Problem je što ono, pogomili tih sela, imaš samo stare ljude. Tu će neko morati da živi, neko će morati da radi te poslove. Verujem da je to neki način života koji se posmatra kao jako težak, koji jeste fizički težak. Ovaj, naravno da je nama, ovoj generaciji, s obzirom na to kako smo odvojeni i šta smo gledali, na šta se ložimo, naravno da meni nije privlačno da idem na selo da živim, naravno da svima nama je čak lakše i da budemo ono 8 sati u nekoj kancelariji da radimo, nego da budem ceo dan na njivi i da se bavim teškim fizičkim poslom. Ovo, naravno da smo takva generacija i to nije ovo, ništa čudno i ništa što treba da nas iznenadi. I s te strane, brate, kogod oči, kome god je neprijatno, super, ono, podržavam, kako ne. Kako ne, mislim, treba, ovaj, i meni je jako prijatno, ono, pobeći iz grada s vremena na vreme, ne bih mogao da živim, jer prosto, problem je što za taj život ti je potrebno i neko poznavanje seoskih poslova. Znači, ne može neko koja ceo život žive u gradu, jako je teško da ja sad, ono, koji 30 godina nisam pipnuo ništa od toga, sad se ja tripujem kao idem da radim, kako, brate, ne znam ništa. Mogao bi da idem pa da naučim, pa ovo, pa ono, međutim, znaš. Međutim, ko može, ko zna, ko ima nekog tamo, ko ima nekog iskustva, ko to voli, kome je to gas, apsolutno, ono, sigurno je za tvoje telo zdravije, sigurno je i negde i za tvoj um, verovatno zdravije. A Mihajlo, da li možemo da te nekad očekujemo u nekoj drugoj seriji ili u nekom filmu da se pojaviš? Ja vidi, ako ne samo ja, nego bilo ko od nas, ako neko zove, prosto, koliko smo mi uspeli da skapiramo, tu su neki dosta zatvoreni krugovi. Ne kažem da mi treba da budemo tamo, ili da smo mi neki, ne znam, kakvi glumci, ili šta god, neću uopšte ja da se namećem bilo kome, niti da sebe promovišem tu na bilo koji način, ali je činjenica da gledaš iste glave u svakom filmu i svakoj seriji. To je činjenica, dolaze nove neke face, ali i te nove opet su stalno iste. E sad, možda ne treba mi, ali baš nema niko dobar osim njih, to je ovaj, to mi je čudno da pretpostavim. Mi smo ono, otvoreni za sve stvari i mi uvek pokušavamo da radimo nove stvari i radili bi više novih stvari da je to jeftino jednostavno raditi.
Nama je gas uvek da radimo nešto novo, međutim za to treba para i za to, to nije tako lako. A ako neko drugi radi, trebamo mu, ono, super. Iskreno na vidiku u ovom momentu nije ništa, niti smo za sve ovo vreme imali bilo kakve kontakte, nešto sitno, uglavnom neke studentske pričice, nešto da su nas ljudi zvali. Ali neke ozbiljne produkcije, to apsolutno, apsolutno ništa. Da li na vidiku možda kraj serije, da li uopšte planirate da ikad završite? Pa, trenutno nije. Prosto zato što je, eto, skontali smo da može i tako da se radi, da skontali smo da to može jednom u ono, ne znam koliko, da se izbaci, da i dalje to ljudi gledaju, da to i dalje ljudi prate. Da radimo onda kad mi možemo, tako da je to za nas jako malo trenutno opterećenje. I realno ga ni ne radimo redovno, ni kao seriju, ni nemam pojma, ali kapiraš. Ako skrene da se dešava da imamo jedan klip u 6 meseci, da li možeš da kažeš da još uvek radimo ili da smo prestali, nemam pojma. Radit ćemo kako tako, dok nam se radi. Ne mogu u ovom momentu da zamislim bilo kakav neki kao događaj koji bi zahtevao da mi prestanemo s tim. Šta god da radimo, možemo uvek to da imamo kao neki kanal i neki ventil gde mi pričamo o čemu hoćemo na način na koji, apsolutno na način na koji hoćemo, gde nikakvih kočnica, nikakve cenzure, ništa. S te strane sumnjam da ćemo se odreći tog kanala i te pogodnosti, ali koliko će ga često biti, nemam pojma. Zavisi od drugih stvari, drugih obaveza. Pričali smo o medijima, pa da te pitam šta misliš o našoj kući, o radu Balkan Info? Ono, mislim, od mene ogromna podrška, zato što prostora imaju ljudi koji inače ne bi imali prostora, pričaju priče koje inače ne bi nigde mogle pričaju, što puštate u krajnjoj liniji da se priča o stvarima o kojima se ne sme pričati ili se ne može pričati na drugim mestima, o stvarima koje nije popularno reći. S druge strane, sad, da li vi imate odgovornost u koliko se tu kažu neke loše stvari, to je sad neka druga tema. Ali, znaš kako, bilo bi licemerno, verovatno s vaše strane, puštati ovo, ne puštati ono, i ono što mi je gotivno, nešto nevezano za ideologiju, nevezano za neke početne pozicije, ste spremni da se neke stvari kažu. E sad, da li ja mislim da neke stvari su dobre reći, neke su malo manje dobre za reći, ali sam generalno u nekom fazonu da ništa ne treba cenzurisati. I da sve stvari treba pustiti da se kažu. Pa ja ako imam nešto protiv toga, ja ću izaći pa ću reći. Ako neko drugi ima nešto protiv toga, neka izađe, ne kaže. Ok, neke stvari je opasno reći, ali u isto vreme mislim da ne treba da ih se zabrani. I u tom smislu mislim da Balkan Info, mislim da je potreban. Mislim da je baš potreban. Kao kanal da čuješ, brate, šta neki ljudi misle, ono, da čuješ šta neko koga gotiviš, slušaš ceo život, koga gledaš ceo život, da vidiš malo šta misli, da čuješ kako je živeo, da čuješ kako konta stvari, to je sve super. Meni je to cool. I na kraju moram da te pitam, pošto ste vi to naveli tamo na vašem sajtu, pa evo, da te pitam, isplati li se uzgajati fazane i šta uzrokuje onaj nelagodni miris u kineskim radnjama? Da, ne sjećam se šta tačno piše. Uzgoj fazana se sigurno isplati više nego snimanje klipova, više nego pošten rad. A nelagodan miris u kineskim radnjama, nemam predstavu šta uzrokuje, zato je tako nelagodan. Zato mi nije prijatno, jer ne znam odakle dolazi, a svude je isti i svude je prisutan i ne znam kako to da rešim. Mihajlo, hvala ti što si bio naš gost i puno sreće u nastavku rada i sa Dnevnjakom ili s nekim drugim projektima, svejedno. Hvala tebi takođe. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.
Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.